Teči po studenom vazduhu pre zore. Alarm! A ima da kane, nema problema. Svakog radnog jutra, od 7 do 10. Danas možda sreda. Je to jeste sreda. Da, e, znaš šta ti kažem? Od nove godine, bila. Recimo, kad bude bila ovaj dan. Kad bude neradna sreda, ovo će biti najbolji dan u nedelji. Ovo će biti najbolji dan. I onda ćemo za utorak, koji ćemo tad zvati Mali petak. Mali petak će se zvati. Onda će odjednom najgori dan u godini da postane drugi najbolji dan u utorak nedelji. Će postati dan zastave. Koji ćemo upravo izmijati. Ove godine, ljudi, ovo je genijalno. Znači, ima da se, ove godine duplo sprnja. 15. septembar, dan srpskog jedinstva i nacionalne zastave. Koliko ćemo da vam se poseremo? Pa to će da bude nevjerojatno. Ovo je nešto najjadnije što su do sad mislili. Znači, jadnije od doplatne marke za hram Svetog Save. Nemoj tako, znači, kakav daj netalentovani, šans. Kakav netalentovani talog je isplivao da reklamira to. Našli su neki ono, majku ti jebe, znaš koja beda. Znači, to će da bude nešto najjadnije do sada. Tereći, nacionalizam ne može drugačije da izgleda. A sad će biti, pokažite koliko ste nacionalista, ovaj, da, svako, da. Kao, zato 15. septembra svi trobojke na prozore, da. Ali će da profitira onaj lik što iza 15... naplatne rampe, alkos što prodaje. Ne. 15. septembar će biti novi 29. novembar, kako će na to rešiti? Kako to neće, kako se to dobro niste, neće pa primiti ljudima? Pa niste zato što ljudima, niste dobro čeka. Napravili. Niste 29... dobro napravili zemlju, pa niste zemlju dobro nije napravili. Nije ništa dobro podešeno. Ništa. 15. septembar je pretopao za klanje, ne možete ništa raditi. Niste dali slobe, znači napravili ste, mislim, to se tako ne radi jednostavno. Niste napravili zemlju koju bi iko voleo. To je jedan isto problem. 29. novembra su ljudi volili tu zemlju jer je bila dobra prema njima, davala im je šanse i slobodu i kako da kažem, prilike i bezbednosti, sve što ljudi vole u životu. Želite da, nekoga, da nekom zastava priraste k srcu, morate mu dati besplatne udžbenike. Morate zastava da ne bude obična jebena profiterska krpa koju prodaje neko, ja naručujem milijon komada iz Kine. Mora to malo drugačije se radi, ali dobro. Možda i ne mora. Možda i ne mora. Jedno čekam da se to približi. Znači to je za 8 za 7 dana tačno. Za 7 dana to će biti isto seksi sreda, ja mislim. Tako danas je 8. Danas je 8. Danas je 8. 8. Znači ovaj 15. znači za 7 dana. 8. septembar. To će da bude, kako će to biti jadno, ali čekaj, tek u danima koji predstoje, pa će kurir da poklanja zastavu, pa će, mislim, pošto koliko ljudi uopšte ima zastavu. Kurir poklanja zastavu 128. Sad će biti, znači, narednih 7 dana će u sve život ide zastava, da bi mogao Vučićev morbidni san da se ostvari, da ljudi kače to na prozore. I onda ćemo lijepo moći prebrojimo ko je kreten u ovom društvu, to je super. Ko bude imao zastavu na prozoru, taj debil, i to će biti super.
Mi ćemo popeti dizalicom zastavu 128 na prozor. Pod zastavom Muhameda. Pod zastavom Muhameda, moj komšija Muhamed. Kaže, ja ću da dođem kod šefa I tek tako da proglasim neradnu sredu, šta mi glupo. Lepa pesma, čini mi se ljubavna. Ono što ljudima da predložim, ako ima neka slava odmah pre ili posle, možete da napravite mali spoj. Može, znači, može. Zapljunite slavu taj dan, recite da mi je slava, a onda nam se, nekom se to nakalemi na dan zastave I onda ako to još budu I četvrtak I petak, pa vi, brate, imate mali vikend produženi. Kaže, ja ću imati zastavu Jugoslavije. Nju izvešaj za 29. Na brzo 15. septembar, ono, što, mislim, ako bude stvarno bilo zastava po prozorima, pa on lepo ćeš vidjeti koliko je Vučić ovaj, bog u narodu. Yeah. Mislim, to svako, ako, se, ako postoji jedna ideja, ako bude jedan debil iz opozicije rekao, dobro, možda kao, možda je to Vučićevo, ali ovo ipak poštovanje prema zastavi. Tako je. Taj debil I taj zaslužio da ga jebe Vučić do kraja života. Svako ko se primi na bilo koju svinjariju vlasti ogrnutu pod patriotizam, je zaslužio da ga vlast jebe u dupe. Sačekaj, ne, moramo pričamo o Pavlu Iđanu ili kako se čita. Ali to je takav, hoćemo da, ali to stvari, to je toliko dobro, ono, ja samo jedan narod mi sada pada odmah na pamet da ima dan nacionalne zastave I drkanja na istu, to su Albanci. Da. I to je svaki put bude pakao ovaj, Jugo Srbije kad oni slave taj datum, razumeš? Pa tako I onda, mislim, onda mi mislimo da će se to tako... Ne, mi se sviđa što smo mi jedno, razumeš to, mislim, da, da, mi jesmo jedno, tako da... Ovaj. Naravno, naravno. Da, kako je Pavle Iđan? Tako da, zove se Pavle Iđan ili Lđan. Šalim se. Vraćam se, pesma iz 1980. Godine, koja ono, je već 1980. Bila zastarala jedno 20 godina, ali ima taj neki šlagir moment, plus ima I brži deo, ne znam da li si primetio kada ono kada ubrzava, a prvo ide kao ono gnjavi, ja ti se vraćam, draga, draga, ja se vraćam, u stvari stoji ispred prozora I urla, ne bili ovaj što... No, do zabrane prilaska. Ne bili, ne bili komšija, do... ne bili komšija koji kod njega dok ovaj bio na brodu, pa ovaj, znaš, ne komšija ima vremena da izađe. On daje supruzi vreme da se oslobodi svih neugodnih stvari u kući. Evo me, vraćam se, aj kolega, požur malo, izlaz napolje, izuo bih se, aj sad se izuvam, još nisam se popeo na sprat. Od kuće se tuširaj, ajde, brate, molim te. Znaš, on najavlja, dragi, zato što hoće da ostane privid tog skladnog braka. Naravno. I to, kako to, ide, to mi se kako sviđa. Ide, kako ide kod dječaka? Onda već kad popizdi, kad ovaj gari, ono se izlači 3 sata, onda ide. Ajde malo sad izađi, ne, ima keca, razumeš, to mi se sviđa. Izađi na zadnji ulaz, da, ima taj, nesretne, da, ima taj neki kec, ove, zanimljivi. Razmišljam ove, kako se zove, kako ide ona stvar, bre, od dječaka, isto genijalno, onom, kad je nešto došao kao došao iz broda ne može kući kurva je sa drugim ima taj ono najjadni stih znaš kad ono kad Almoši radi po brodu pa se vraća na kraju sezone ali još da ih još im se I mačka posrala u koloč Ove, kad pre drugi sat polako bre Srbine zastavu 128 auspuh ti jebem nemojte heavy odma oči još odlepio nisam. Nećemo nećemo sa ja sam rekao kurva je sa drugim ne smije doći ustan da da tako ide bravo bravo Ove, pa onda kaže kakav ste tu man mafija, ko Vučić se ponašate. Prvo roknete porno lalu, pa kao Daško ima pritisak, pa kao sad bi sreda bi naznačila. Kaže, Vučić je bog mahinacija, a vi ste šampioni. Hvala. Ove, mi smo šampioni šutke. Kaže, umjesto soloa, kod Pavle Tejđana spustili demo na klavijaturama. Pesma zvuči kao da je zvolio neko sipao bensedina u žbađi. zašto gospodin od 40 leta ne pusti nove špurjuse? Mi mislim da smo puštali nove špurjuse. Ako se ukrenu nešto još novije, pa, imamo nešto relativno novo od njih. Novije. Što se tiče Holy Smoke od Medina, što se dali to ne sviđa? Mislim, aj muzika, ali tekst kao da je on pisao. Pa jeste, tekst je ono... Pa znam, ali nimi nekom, pesma mi je bez veze. Pesma pa skontati pesma tekst koji... Pa znam, dožu sve mi jasno, naravno, znam tekst, ali je antiklerikalne. Tekst je lepo, da, tekst je legao na onu našu prethodnu priču, ne možeš da veruješ kako, razumeš. Dakle, da, ali je ovo... Znači, kao da sam, nisam planirao da će tako izgledati, to je slučajno leglo, odmah da kažem. Neko mi pesma komplet mi nije, onako, neko mi je bez veze. Nemoj me, kažete, prva stvar od Medina koju sam ikad čuo. I... Holy Smoke, ja sam obožavao, imali smo ga snimljen spot, nešto u bazenu, ako se dobro sećam. I super kaže, ja živac, kaže meni čovjek kome posao da snervira oko politike. Nismo se razumeli, živim u sijemskoj kući, a zvučna izolacija je nula. Nemam ništa protiv da se derištemo I mu nišu napolje. Što se tiče od doduvavanja, mogu oni meni svi ukupati da doduvaju. Kaže, koliko nervira mlađe kad krene da kašlje I kije. Pa ljudi, to je zdravlje, nije on kriv. Mislim, kako se, a to ko što da kažete kako nervira mlađe, što je tako tam nije ktena. Ne možete to da kažete. Šta je to, nervira kašlje I kije, ako da sad stalno kašlje I kije. Pa ne, ne, sezonski ne, možete da se, ne, ne, ljudi ste, kako možete ljudi da sam čovjek kako je bolestan. Stvarno ste, ono je. Stvarno ste zli. Ste mrzali Boru Stjepanovića. Da. Dok nije počeo, aj kad je počeo da tuče Rome, taj deo razumem. To je isto osoba koja je lomila naočare s čorovim ljudi, deci. Kako ste grozni ljudi, ono je. Što
lepo, sad ću da ti kašem I kinem da ti zevam sad će, ceo dan. Znači. Sad će, evo ga, evo, skino već, skino majicu, otiče napolje, smrzne. Sad ću zemlju da te nervira. Ove, ako bude nerad na sreda, mi ćemo 7 ujutru moći da radimo samo jogu ili da drkamo. Drkajte jogu. Dođite kod ovih što I rade jogu I onda njih zajebate. To su sve drkanje joge. Ide vest 021 za ovog oranca. Kaže, angažovana dva izvršioca iz Srema. Bog te Srema odrednica. Spremate nezavisnost. A? Aha, to, da, to su nove, nove vesti. Kaže, ja sam pre par godina bacio srpsku zastavu u smeće. Da kupim novu, šta sad radim? Pa moraš uzeti novu. Ove, ja ne radim sredom već mesecima I nema bolje stvari, preporučujem. Ako me pitate zašto sam onda budna, nemam odgovor. Ne, to je jako bolje. Ja mislim da, je, ne znam kako su Šveđani skratili svoju radnu nedelju. 6 sati radni dan. Ali 5 dana radi, jel da? I dalje. 5 dana radi, ali je 6 sati radni dan. Možda je bolje raditi duže. Dobro, oni su ljudi... Mislim da imaju 30 radnih časova. Oni su ljudi izračunali da je produktivnost veća. Kada je radno vreme. Daj ti meni, evo jedna lepa pesma da se rasanimo. Ajde. Slušamo Pogue. Rainy night in Soho. Uživajte, dobro jutro. Koliko ovo lepa pesma. Stvarno jeste. Ovo je jedna od onih pesma. Stvarno, stvarno. Toliko dobro da čak I Nick Cave kad je u melanholiči I izvadi iz nje baterije I sav život I dalje bude lepa. Mm. Lepa. A, mi smo se dogovorili da za praznik iznesem gaće. Svi stavimo gaće. Bilo jako smešno. Ali. Ne znam šta može, šta biš moglo bi više da bude uvredljivo. Razmišljam čime će više da uvredim državu u kojoj živim I ne pada mi na pamet, ali možda ćemo smisliti. Pa, najbolje ništa ne staviti. Najbolje to ništa. Ne, super, zašto će, ovaj, kažem, imat ćete tačno lepo pregled, kao da ste naručili od, demografskog zavoda da vam pokaže gde sve živi debilu. Ovaj. Na dan zastave morate jebati ženu da nas bude ko Albanaca. jako, to je jako važno. Kaže činjenica, fakt, škola u Novom Pazaru koja je nastavica umjesto srpske pustila himnu Bošnjaka zove se Rifat Burđević, tršo. Mm-hmm. Kaže, treba da nas pitate da li da radite subotom I nedeljom. Znate kako su mirna I lepa nedeljna jutra? Pa naravno, I ne treba takva I da ostanu. O tome se radi. Treba da uživate, u nedeljnom jutru treba uživati u tišini. Ovo je jedno od ovako, kako bih rekao, slađih poruka. Nekad volim da zamišljam kako putujem, pustim radio, slušam vas kao strance u zemlji čiji jezik ne znam. Pa samo slušam te nepoznate reči I onda odjednom samo deo koji razumem, Rainy Night in Soho. E, kako je ovo lepo. Ti dosadno, blago tebi. Kako je ovo lepo bilo. Kaže, najbolje ništa, ali ako baš morate da napako košulja da visi kao Italijani za Mussolini u smrt. No. Ovej, kaže... ako je trojka trisom, a dvojka tusom, sad znate zašto vam ribe kažu da ste handsome. Ovo je jako odlično. Ovo je jako dobro. Ovo, kako se zove, vidi da bi ti odgovorio na pitanje koje sledi, a to je šta sam, kako sam provio jučerašnji dan, pročitat ću ti poruku. Izvolite. Ljudi, sreće moje juče kad sam u prestonici na sastanku video Daška. Da, ja bio u Beogradu na sastanku. Bliži, briši, suze s lica, ja kaže, sam ne priđu, prestonica. Što nisi prišao, pa čovječe, kako sam mogu da se pohvalim, e, kako sam... Čovječe, priđite uvek, ja nisam jako poznat. Priđoh, rekao ja Krukovah, morate. Ja sam taman poznat, da mi je I dalje užasno, pogotovo u Beogradu, u Novom Sadu, to sam stvarno već poznat. No. I na mnoge načine koje ne bih volao, ali ovaj, u Beogradu, ljudi, pa znate vi šta, koliko ste vi meni to malo poznatosti pred ljudima s kojima sam bio izbili. Ljudi, pa ja bi odmah mene gledali. Ljudi, ja danas idem u Beograd, ako ćete ako me neko sretiti. Neš biti prilike bar kvartet. Biću u blizini Grčke ambasade. Grčke ambasade? Ako može neko da me vidi. O, u Strahinjiću Bane dole tamo, da. U ovoj Francuskoj. Da, u Francuskoj. Ako može na starom Beogradu neko da me prepozna. Molim vas, to. Treba neke ljude da impresioniraš. Što sam mi najbolje bilo, znaš ti kad sam išao prošli put tamo, znaš ti mi rekao čovjek koji mi se reo. Šta? Kaže, mlađo. Pa šta ćeš ti ovdje u Srbiji? Pa to je on mi rekao, ne čovjek kad sam išao kod Galeba. To je bilo dobro. Da. Pa šta ćeš ti ovdje u Srbiji? Ovdje, pa. Kako je prelazimo tvrdu bilo, granicu. Prelazimo tvrdu granicu. Otkud ti u Srbiji? To je rekao čovjek. Čuk sam se smejao. Rekao, ne znam, evo tu sam. Tako da mislim, čovječe, kako prilika je propuštena da ispanem faca pred ljudima s kojima sam bio. Ej. A značilo bi me, da vam pravo kažem. Na kakve ti sastanke ideš u Beograd? Jesi ti normalan? Pa dobro, ide ljudi, pusti mora malo, zato što mali je Patreon, mora čovjek još da radi. Da zaradi neke pare. Ne znate šta vi, to je. Ne znate vi. Išao je čisko po dva šanca bogatašima ispred kuće. Tako je. Polo položio kabel I otišao kući. Tao vidi, polagači kabela su cijenjeni. Pogotovo, znam da je obrnuta situacija, najčešće iz Beograda dolaze da polažu u Vojvodinu, ali značajno je I kada mi imamo resurse za izvoz. Hvala Bogu, I mi nekad umemo da položimo dobar kabel. I mi Vojvođani što ne postojimo. I mi nekad umemo, što smo izmišljeni, ja sam izmišljen. Mi izmišljeni iz popisa. Da, izmaštani, maštor nas je smisli.
emocija. Kako si ti proveo dan? Si ti bio poznat negde? Ja nisam diskretno bio, poznat kao ja. Nisam bio diskretno poznat, gledao sam drugu epizodu What We Do in the Shadow, za koja je okačena, ovaj, sad čekam da izađe treća. Ja na HBO. Na HBO, da, ima na Hrvatskom vijeću odbrane, imaš, imaš on demand, ako želiš, na zahtev da budeš član Hrvatskog vijeća odbrane, inače HBO, ako se pogrešno pročita. Ne, a, dobe, ne, ne, pa znam da ne, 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 pročitao ono što si želeo. Ove, I onda sam malo utio da čačkam šta sve ima novo. Vidio sam da, ja mislim da će, da li Netflix ili, ili ove, HBO staviti Seinfeld sve epizode da mogu da se gledaju. Ima, to je dosta imam sve epizode Seinfelda na originalnom kolekciji DVD-a. To je baš dosta sam ponosan na to. Ja bih recimo volao to da gledam. U kojoj nemamo šta da turim. Volao bih to i gledao sam prve epizode ovog Curb Your Enthusiasm. Baš me zanimalo kako izgleda u odnosu na sad sadljeno da serija ima 700 godina. Aha, to je negde oko 2000. Meni Curb Your Enthusiasm, što ti kažeš, meni da. Curb Your Enthusiasm mora malo da krene. Nije mi, kad pa nije na samom početku, ali posle je genijalno. To bukvalno meni... Ali nije loše ni na početku, dobro i na početku, nego je samo... Možeš da se navikneš da uđeš u taj njegov da, da, da. Ono, to nije svet. Za svakog. Mislim, ni Seinfeld nije za svakog. Seinfeld, Seinfeld mnogi, je... mnogi njega ono kao vide kao nije, najbolju sit komediju svih. Znaš što je problem kod Seinfelda? Kod Seinfelda je dužina, kako ti kažem, njegove šale su genijalne, ali je izvedba sporija u odnosu na današnje vreme. I onda kad gledaš... Nije to, nego to, sada, to je tako, on bi to danas tako isto snimio. Nije to, nije, to, nije duh vremena. Ne govorim ti ja da je to loš ili dobro, nego način na koji svi fazoni su genijalni. Nego je, kažem ti, ljudi su sad navikli na sve mnogo brže. Mnogo brže ide pa. Kod njega čovječ ima mesa. Kad dođe čovjek ima teksta da kaže. To je meni super, razumeš? Ja meni, meni to sad nedostaje u ovom vremenu. Pozoni su odlični i preduhovito je. Ne, znam da ljudi kao Seinfeld ili ti ne legne, ali da, ono kao kritičari se slažu da je to kao najsmešnija televizijska sitcom svih vremena. A nije, smešnija je, ovi, mućki su meni smešniji od toga. Mislim, ja, mislim na američko. Pa dobro, na englesko. Oni kad prave te listove, to su dva sveta. Pa dobro, joko, što se meni recimo. Ja više volim Office američki. Mlađo, kako da te prepoznamo? Dosta Roma ima oko grčke ambasade. Pa dobro, meni ste prepoznati. Oko koliko sati si tamo da dođem da te prepoznam i selfie? Evo ovako, imam ćurku u ruci, imam ove naočare koje imaju maramicu na jednom oku, iz jednog oka i sviraću jednu pesmu prepoznatljivu iz jednog filma koji se zove Time of Gypsies. Yes, može. Yes, you can. Thank you. Nemaš ništa bolje od toga, preciznije. Kaže, si juče prodavao lubenicu u Beogradu, nije obuku s majicu s rukavima, tako da, znate da ja imam radnu uniformu. Kad, a znam, kad idem sastanak zaradi pare, ne možda ide kao... Da. Kao nosetski skins. Moram da obučem ovu kako se zove majicu sa rukavima, ne bili me ljudi shvatili ozbiljno. Tako je. Čak sam juči, ajde pokriš, čak sam te juči, tetovaže lude koje naravno, ti vire. Naravno, joj, i paučinu laktu. No, da, da, da. I ona vrijeć. Jel govno istetoviran što imaš. Kaže, ja kada sretnem negde, osjećat će mi se noge i zagrlit ću vas. Možda bi mogu da iskuliram, ali s posljedicama. Samo ne vidim da osjećaš da vidim lepo brenu kako pada iz helikoptera pravo na popa. Osjećat ću vam noge i zagrlit ću vas na tom. Nemoj nam seći noge. E, mlađi, kako prepoznati mlađu? Suviše visok za Roma. Ispričao bih vam sad i vic o Alfi, ali ne znam da li će da upali. Pas. Mlađi ide do grčke ambasade da se izvini što je bio u Hrvatskoj na moru, ali kasno je, druže, mladine, kasno je. Da. Sin drugi razred mi se pretvara u Daška. Prvo se bunio kod učiteljice što se na fizičkom samo pika fudbal, pa kad ga oladila rekao da će ići kod direktora da se buni. Kaže mi posle da moram zvati inspekciju jer aparatu uhvatalici igračka koji stoje ispred neke kerefeke, stoje stare igračke, nemoguće ih je uhvatiti. Teško meni biće borbe s njima. Oh. To Kalimero odrezenje. Živeo Kalimero. Svuda vidi nepravdu i reaguje protiv unje. U prevodu gnjavi. Da. Šta sam ti teo reći, nešto pametno, ali ne mogu da se sjetim. Ne, to ništa, mogu ti reći pesmom. A? Ja ti mogu pesmom reći. E, moj si dobar hot dog na pumpi. Pro tip, na G-Drive pumpom. Sad, G-Drive je preuzeo primat od OMV pumpi po kvalitetu klope. Pa dobri su sandvič. Mada, na OMV imaju oni dobar... No, imaju dobar gulaš i te kuvane stvari, ne znam da li su se na ovim... G-Drive, to je Ruska. To je Gazprom. Ali od ovih brze hrane, da. Apsolutni kraljevi gurmanluka su Rusi na benzinskim pumpama. To, tamo si mogu pojesti plombir. Ima plombir. Dok sam jeo hot dog ispred, gledao sam plombir. Pa ne. Kupi plombir uz put, hot dog, a zatim plombir. Nije bio dan za slatko. Da, nije bio slatki dan, izvinjam se. Dobro. Sladoled jednom nedelju. Pogledaj koliko sam ja sandviča kupio ovih trouglastih sad kad smo išli na more. Aha, znači, pošto smo vozili u cugu,
nagročio sam se tih sendviča I mogu ti reći da je ovaj tuna sendvič mi uopšte nije loš. Ima neki mađarica kao najbolji sa kobajom ima tuna sendvič ima neki klasičan sir, komadi sira I šunkarica. U Hrvatskoj priču, gde si išao, kad si išao more? Da. A si to u Hrvatskoj bio? Mislim da sam bio, ne, u Srbiji sam kupio. Trouglas, pumpama da. U Hrvatskoj ima onaj, kako se zove, jebate. Jako su dobri, dobri što ima dva komada. Koja je to firma? To je kod nas kao tvojih pet minuta, sad ta ima isto ime, neko drugo. Rutina, ima neko drugo ime za Hrvatsku, taj neki... Trouglas. Ne, ovaj nisam čuo, ovaj je kiflast. E, te kifluste ne. Ali veruj mi, tvrde ovaj je, ne, ovaj nije, ovaj neki, ne znam kako ga prave, providno plava kesa je ova u kome je upakovan, aha. I jako je, znaš ti, kako trouglas. To sočno. Samo trouglas. Ne, ovaj je, pa nije sočan. Ovaj verovo ili ne, ima ovaj, mora puno ima kole. Neku nenormalnu svežinu I ne mora uopšte da se pije ništa uz njega. Stvarno? Da, taj, kako, moram setim kako se zvao, taj, to je najbolji sedič koji se nikada pumpuje. Hleba, o, slanine I domaćeg paradajza. Koliko sam nas ime slušao? Ja sam domaći, slatki paradajz, dale, veliki, sladak ko šećer, ne može veći. Sladak ko greh. Peti mesec, kako nisam stavio usta, nista posle sestu, šestu. Pederu, jedan zavidite. Kako je to? Ali slušaj, nešto mi se desi povremeno. Komad slanine za koje sam mislio da je izgubljen u zamrzivaču, da je pojeden smo našli. Najlepše slanine koje nismo uspeli nikad ponove ljudi koje smo išli da kupujemo. Znaš, to je nešto, znaš kakva slanina, znaš kakva adida slanina. Znaš, tako sam je tanko isekao. I tog svežeg paradajza. Marke mi draje štrajfen. Ima oblik kao da ima rak. Ti veliki paradajzi što nepravilno rastu. Slatki. Tumor paradajz. Znaš kako je slatki. Veliki tumor paradajz. To je volojsko srce. Ja to mrzim, to je odvratno. Pa ne mrziš, zato što nisi nije probao. Ne, nisam jebote. Pa to sam mi podurili celo detinstvo. Uzmi ovaj najslađi. Neću najslađi, ću kiseli paradajz. Neću kiseli paradajz, ću slatki paradajz. Ma daj manje. Paradajz treba da je veličine... Da možda ga staviš u dupe. Do teniske loptice. Ne. Do teniske loptice ne. Da je tvrd I da je tamno crven. Ne. Pa daj treba bude tamno crven, to se slažem. Apsolutno treba bude I kad ga presečeš da vidiš da mu slatkoće. I da nigde ne ugiba, da je tvrd. Ne. Ne može bude, ako bude tvrd, onda ne bude, nema tu slatkoću. Znači to je jednako. I brašnjev. Ne, to je brašnjev. Nije brašnjev, to je lupaš gluposti. Znači ovaj tvoj je brašnjev. Kako brašnjev nije? Gde nije brašnjev, ono odvaja mu se. Kad ga odsečeš, pa mu se odvoji ona unutrašnja slatkorica, korica bude kako paprika. To su ti tvoji paradajzi. Ne, nisi uvati u pravom window of opportunity. Ne, nego to nisu tvoji paradajzi. Volsko srce odvratno. Volsko srce predivan paradajz. To nije tumor paradajz, on samo izgleda kao tumor. A ukus, ima ukus kao nešto najlepše na svetu. Alarm. Evo ti tvoje gospe sinske. Muči sreće. Svakog radnog jutra od 7 do 10. Alarm. Se misliš da odmah da prestane čim klikneš. Majko, malo ovo kuva, to što je pokvarilo je. Ovo mlađe na kuvalo, ko hidrofor zvuči. Ono. Pa ne zvuči ko hidrofor, tako raz to radi sva kuvala. Ove, ako vas sretnem negdje izmlatit ću vas crnogorskom zastavom, cenim da će vam to najteže pasti. Sada sam mislio čovječe, mi ne bi bilo žao da spročerdam svoje, ja, pošto mi je užasno volim kada dođe popisivač da kažem Jugosloven, ateista. Ne mogu da propustim tu priliku, a smatram da je važno da se vidi da nas nacionalna manjina Jugoslovena ima puno ovaj u Srbiji. Tačno bi se na popisu izraznio, piši Milogorac. Piši da vidim da si upisao, ajde, Milogorac. Tačno bi to uradio da mogu što bolje nerviram. Ali, iako loši mi trž džeknu. Ali, da. Evo Milijana Mišure. Meni je jako drago, meni je super što je toliki mindfuck ovim četnicima kad skiče, kao šta ti toliko braniš Crnu Goru, kao kakve ti imaš veze, ćemo, nikakve, imam ono, tek malo više veze s Crnogorom nego sa ono papom Novom Gvinejom, ali ono kao... Sa papinom Novom Gvinejom. What is right, i onda to mi je tako nekako milo da, ovaj, gorac. Milo da budem gorac. Da, ovaj, na Ina pumpama espresso najbolji na svetu, kaže Đole. Na Ina pumpama, nije loš, jeste, popio sam jedan tamo. Boga mi dobri I ovaj, dobra je ova kafa, G-Drive, sve je to je sve. Na ruskim pumpama ima šerpa s bocom plina gde se frigaju piroške. Jeste ima votka da se kupi u kesi za mleko. Znate primjer nečega što je potpuno isto, a nije isto? Primjer nečega što je potpuno isto, a nije isto, ne znam. Kad staviš kurac nekome u dupe, I tebi je kurac u dupe, I nemoj kurac u dupe. Da. Kako mudrost. Znam za tu mudrost od pre par meseci. Kružila internet. Najlepši paradajz je kad je žućkasto crven. Lep je I tada, da, ali ovaj crven je jarko crven. Zato se zove volujsko srce, što zaista po boji podsjeća na...
na srce go, na svetu, evo slušaj kako lepo piše, na svetu ima stotine vrhunskih klubova, a neko se svađa da li je bolje Partizan ili Zvezda. E tako vi oko Paradajza. Znate vi kakvi Paradajzova ima, raspametili biste se. A sendviče na pumpi ne mogu da komentarišem, krud, to je jednostavno ne mogu da platim. Krudi mi dono crne Paradajzove. Znate kakvih ima, znači ono različite boje, zavisi gde rastu, znaš. Ako rastu od mrtvije, onda od mrtvih, da, da, da. Mrtvih budu crni. Ovaj koliko su Gang of Four genijalan band još uvijek, da slušali smo sad Gang of Four I I Love the Man in Uniform, pre toga genijalne Plim Souls I yes. Miles Away uf kako su dobri majko znači su Plim Souls nekada bili grupa The Nerves grupa sad koliko to nikom neće značiti ništa da. Ako kažem da je to jedan ono jedan, ono, jedan pionirski power pop band ali najpoznatiji po tome što su oni napravili pesmu Hanging on the Telephone koju je Blondie proslavila znači to nije Blondicina pesma tako je nego su to ovi ljudi koji su ove, a onda ona preuzela I napravila Ina, šta Ina su sada Mol pumpe ne postoje više Ina brand zašto sam ja onda pročitao natpise Ina da postoje. Mislim da se čak jednom natočio. Ovaj koliko su Gang of Four, Gang of Three, da, ovaj jedna informacija Umro je basista, znaš šta su Gang of Three. Gang of Three. Da. Ovaj jedna informacija za Daška. Ja sam primetio da na sajtovima u vlasništvu SBB-a stoji banner na kom piše samo oglas. Pričao sam sigurno da se radi o nekoj novoj šolakovštini za zaobilaženje ad bloka. Pa mislim šta su nam za nisu nam zaobišli da ad bloka da mislim ne vidim oglas ili da vidiš oglas. Da. A ne da mi piše ovdje bi trebao da bude oglas, nego da vidim šta su ljudi platili da im tu stoji. Ali da, Daško mrzi volijsko srce zbog narodskog naziva. Da se zove, na primjer, Dunkin' Tomato, no, bilo bi mu super. No, da bi. Pa ne, provali ste debelog, znači odma. To je to. Ja sam slatko Cherry Paradise, mogu vam reći da je super. Da, u nešto, mene to ne prileči, ali Cherry Paradise. Najlepši je espresso na pumpama u Italiji. Pa jest. Tamo, naravno, naravno. Ljudi, najljepši espresso tamo gde je... E, Krudi kaže, njemu stvar, njegov stvarno raste od mrtvije, jer mu je baš ono pored groblje. Pa to je od toga, zato je crno, rekao sam mrtvi kad se pomešaju sa podzemnim vodama, onda nađu bre ovaj paradajz i izađe taj crni paradajz. I furadanom, znači sve to zajedno kad staviš taj crni paradajz koji ima ukus smrti. Da. Najlepši je espresso je tamo gde je najprometnije, razumeš, gde je stalno, gde sve zagreno, gde samo teče, gde se stalno melje novi. Tu nema greške, ono. Ja sam stvarno u Italiji popio, je zaista na pumpi, najlepši espresso koji sam nikad u životu popio. Aha, ima, postoje samo su članovi MOL grupe. Znači, u Srbiji, znači da u Srbiji možete piti taj espresso. E sad, to ne mora da znači, viš, to ne mora, znači, u članici jedne, da sve članice jedne korporacije nekada zadrže, uslovno rečeno, nacionalne karakteristike kod nekih stvari. Pa, na primjer, ja sam pročito Ina na pumpi, maj, 100%, znači tamo kad sam išao. Ina je zadržanje brenda. Znači, to je kao što je kupio, ne znam, da. Znaš, kao Instagram je kupio, Facebook je kupio Instagram, pa ga ostavio da bude Instagram. Tako je. Nije mu nije kao što je kupio, ovaj, kako se zove, MySpace, pa ga nije ostavio. Ja kupio MySpace? Ko je uzao MySpace? Neko uzao, pa ga umrtvio. Pa da, nije, ne, pregazilo ga vreme. Da. Kao voda rosa koja protiče ispod groblja u vlastince. Ajmo u prošlost. Ajde. Dogodilo se na današnji dan. 8. september, 251. dan godine. Do kraja godine ostaje 114 dana. Daško. Još je nešto tako da si mudio koji se ono nađu noć. Ja pričamo na celu krasonskom. Bliže. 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 Indijana. Bliže. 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 Ma da, mora samo jedan. Kao jedan reč slučaj razumiješ. Jedan reč se razume do kraja, da. A smiješ ga mi je tamo. Kada smo kaži meni svoj tuč mu zbuda. A mu kući u Austriji. Znaš, jesu mi kupi u kući. U Austriji. I se mi kao da se mi pomoć sredin tamo. I... To je tako. Ideš ovdje, nešto se razume. A to ti kao... Nešto se razume, pa opet se... Kao fest show. Kao kad pričaš španski. But of course I was very, very, very drunk. A u stvari sve ostalo mrmljao. Da. I kako mi se gleda fest show? Opet ću, moram da... Gledaj Inside Number 9, Magarče. Gledat ću dobro. Nisi gledao ništa bolje ikada. Stvarno. Stvarno, ti kažem. Gledat ću. Svaka epizoda za sebe nema veze. A to je kao sketch show ili je... Ne, ima epizod 20 minuta. Aha, dobro. A, super. Genijalno je. Znači, ne možeš da gledaš bilo koju od kada hoćeš da izgledaš. A dobro, ja bih obožavam, bre, sve što su... Ako su to oni što su pravili League of Gentlemen... Kako je, to su oni. Potpuni kreteni. Kako volim. Znaš, ti prosto ne možeš da veruješ. A tu ima jedan serijal, sad je gotov. Ima, ja mislim sad, koja je ova sezona već? Sad je izašla neka...
Pa ima brega, što sam, ja sam gledao možda dve sezone. Odlično, sastavi. Međunarodni dan pismenosti danas I mi vam... Mogu ti doneti na USB-u, prebacio mi... Povodom međunarodnog dana pismenosti, mi vam čestitamo... Tisnenost? čestitamo vam pismenost. Tisnenost? Danas je dan grada Buja, šta je najpoznatija firma iz Buja? Digitron. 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 Viš koliko meni bilo ovaj Digitron Buje, Digitron ostalo ovaj kao sinonim za ovaj Buje mislim u Sloveniji. Ne, u Istri. U Hrvatskoj, Istri. Ja, u Istri. A možda si bio, ja sam mislio da je Bosna. A dakle Mehano, Tehano, Izola. Izola. Ona je Izola. Izola, Izola, Da. Dan grada Kutjeva. Mm. E, u Kutjevu ima dobrih vina. Pa onda dan grada Solina, svi znamo Solinski pir klip. I međunarodni dan fizioterapeuta. E, to mi je drago. Znači, pozdrav svim fizioterapijima I oni koji se to pismenima. Što se osjećaju. Svaka čast. Moja istorija počinje 1331. Na državnom saboru u Svrčinu, Kosovo, arhijepiskop Danilo II. Krunisao je 23 godina starog Dušana Stefana Nemanjića za kralja srpskih I pomorskih zemalja. Podmorskih zemalja. Da, da, veliki 1331. Boga mi do 1355. Je car Dušan uspeo da osvoji brate to je car od Dušan Srbija. Od do Tokija. Znači sve osvojio. Mislim kad bi nekom ono Srbini rekao da pročitaš pogrešno povode međunarodnog dana pismenosti sa car Dušan Slini. A dobro to znaju. Pa ja znam, mislim da bi poludeli. A da iskreno pogrešiš. Znaju to. To daš nekom ko nikad nije čuo. Oni što čitaju na pamet, to su neke stvari koje znaju. Car Lazar, carica Milica, to znaju zbog vina. A ovo znaju I zbog Kosova. 1380. Ubici kod Kulikova na rijeci Don. Rijeci Don. Snage Moskve pod zapovjedništvom Dimitrija Donskog ostvaruju prvu rusku veliku pobjedu protiv Mongola I Zlatne horde. Tako je, Zlatna horda je bila razvaljena na sitne listiće. Znaš ko me nervira kada neko stavlja znači, biftek sa listićima zlata? Kako bi... Znači, to služi? Kako to nervira? Pa da bi biftek koji košta... $300 košta $3000. Mislim nema smisla nikakvog. Ne možeš, onda bi zlato povećao. Zato pošto moram da buljimo svoje govno, mislim da vidim kako će to da izgleda. Nešto buljiš govno, ne, to zlato se skloni, ne jedeš to. A, ne, ja bih ga pojao. Se ne pare bih ga pojao, odno bih ga sa sobom iz ove. Znaš, se bojim da to kad jedeš kao da foliju, kao da foliju da žvaciš. Pa konta. A to je nešto najgore za sve. Pa radi bi Staniel žvakao. Staniel je Oliol. Oliol, da. 1565. Španski doseljenici osnovali su na Floridi na mjestu današnjeg Saint Augustina prvo evropsko... Neko kaže da zlato pojačava ukuse jajčiću na seriji. Naravno ne. Prvo evropsko naselje u Americi. Zašto se stavlja zlato? Zašto? Znači ne pojačava ukuse. 1664. Je predvođeni... Pa izdrkavanje, bože, zašto ono kao zašto? Zašto pas liže jaja cijel dan? Zato što izvedio rebro. Zato što može. Zato što izvedio jedno rebro. 1664. Predvođeni pukovnikom Richardom Nicholsom, Englezi su zauzeli holandsko naselje na američkom kontinentu Novi Amsterdam, potom nazvano Novi York, u čast vojvode od Yorka, budućeg engleskog kralja Jamesa II. Najbolje je kad broj 1 dobija neku poštu, pa na njoj piše adresa broj 1, New Amsterdam. To mi je najbolje. Broj 1, toliko je staro. Toliko je staro pismo. 1731. Bački episkop, ili ti episkop je Bački Viserion Pavlović, otvorio u Novom Sadu latinsko-slovensku školu koja je imala rang niže realne gimnazije. Koje godine to čije? 1731. To je realno niže gimnazije. To je realno niže gimnazije tada bila. Škola je znatno doprinala formiranju prvih naraštaja srpske građanske inteligencije u Vojvodini. Tako je. Početak ovog pravog školstva organizovanog U Vojvodini. U Vojvodini. 1700, koja ne smije se zove, koja ne smije se govori u Vojvodini. 1760. U sedmogodišnjem ratu koji se iz Evrope proširio na Severnu Ameriku, Britanci pod komandom Jeffrey'a Amhersta porazili su Francuze I zauzeli Montreal. Montreal. 1831. Ruske trupe pod komandom generala Paskevića pobedjelo u bitci za Varšavu Poljake, koje je predvodio Henrik Dembinski. U trodnevnoj bitci poginulo 9000 Poljaka, to je bio I kralj poljskog ustanka. Tako, 1856. Mirovnim ugovorom u Parizu završen je Krimski rat između Rusije I Osmanskog carstva, boga mi osmanskih saveznika Velike Britanije, Francuske I kraljevine Sardinije. Rusi su utepani u ovom ratu. Rusija izgubila deo Besarabije, izgubila protektorat na Dunavskim kneževinama, pravo držanja ratne flote u Crnom moru. Stvarno, kako su to njima, nekako neko može Rusiji bilo što da zabrani? Tad je mogao. Meni prosto nije jasno da postoji. Rusija koji god rata da izgubi ne može tako baš reći šta da radi. Ogromna je. Pa jeste ogromna, ali u to vreme je bio problem sa tim što im je cijela flota potopljena. Imali su onako niz nedobrih diplomatskih poteza I onda se desilo to da je zapravo bilo cilj da Britanci spreče Ruse da izađu na toplo more I to je to. Galveston, Texas in the year 1900. I uspeli su naravno, a da očuvaju
je li tako, posrnulo ovaj, Tursku koja je da zapravo... malo potraje. Pa da potraje, da, da. Da bude balans u tom delu sveta. Galveston, Texas, 1900. Uragan. Mm-hmm. Da njih tamo zna da opiče uragan iz Meksičkog zaliva. Ovaj, slušaju, 2,5 hiljade kuće, poginulo 8,000 ljudi. Majko moja. 26. društvo naroda primilo Nemačku članstvo. Uh-huh. Pa su onda 41. Nemci u drugom svetskom ratu počeli blokadu Leningrada, odsekli ga od ostatka zemlje, opsada grada. Je dovelo do toga da je u gradu umrlo 620.000 ljudi. To, to trajala je 900, preko 900 dana. Leningrad nikada nije pao, nije imao je svoj ups and downs, uglavnom čim bi, ono, se, čim bi vreme krenulo na... Nije bilo, nije bilo jednako i užasno sve vreme. Leto je bilo bolje od zime i ostalo. A, dobro, leto je bolje od zime. Bilo je fora što nisu mogli nikako da... Ovaj, Zađi su se snadevali preko zađenog jezera tokom zime, međutim nisi mogo namiriti toliko, bilo toliko broj ljudi. Nisi mogo, naravno, da. Najbre, ono, ljudi su poludeli od gladi, jeli jedni druge. Kanibalizam, bre, čovječe. Kanibalizam i renesa, užas, užas. Da, da, to je jedno od naj, ono, ali nikad Leningrad nije pao, znači nikad ga nisu zađeli. I tu, moram priznati, tu su Finci ispali fini. Kao što im ime samo kaže I kada su im Nemci rekli treba da nam pomognete u napadu da osvojimo Leningrad, su rekli ne, nas to ne zanima nas zanima samo da vratimo teritorije koje su nam Rusi osvojili u Zimskom ratu I nećemo da, kao nisu učestvovali u toj humanitarnoj katastrofi 43. Objavljena je bezuslovna kapitulacija Italije pad Italije, Blordana Zafranovića toplo preporučujemo yes, 44. V2 ispaljen iz Haga u drugom svjetskom ratu pao na London yeah. Nemci su do kraja rata bacili sloba, znaš sloba bio u toj raketi jeste, da, ispalili ga iz Haga nuklearna bojeva, glupava glava 1000 raketnih bombi na Veliku Britaniju 660 je palo na London da, iz tog programa raketnih bombi to su ono, bombe sa projektili sa propulzijom koji su ispaljivani kao rakete, rakete kao kasu, velike rakete sa ogromnim eksplozijom na vrhu da, da eksplozijom glavom tako je. I onda su ali, one padale ali, pa nisu baš mogli, nisu bila precizna nisu bila precizna, dobro bilo da uopšte pogode ono, mislim, su ono vrijeme bilo nenormalno precizno a znam, padne pa sruši pet kuće pobije ljude, mislim naša. To je bio cilj, to je bilo neselektivno jednostavno to je bila fora da oni pokažu njima kako imaju nevjerovatno ove, jako oružje, čak I ako je 44 ako je ne znam, ono već oni su zapravo oružje osvete kretenske. Da, to tako je to oružje osvete. Da. Znači služi čisto da pokaže ovom ko protiv koga ratuješ da ti još uvijek možeš kao nešto. Da. Ali je ovaj oni su mislim da posljednja ta ovaj raketa pala nešto u rane 45. Da su oni još prolazi 45 to ispaljivali. Da. 51. U San Francisco potpisan mirovni ugovor između Japana I 49 zemalja. Mhm. Oduzeti su Japanu sve teritorije osvojene posljednjih 80 godina. 54. U Manili, u Sjedinjenim Državama, Filipini, Australija, Novi Zeland, Tajland, Pakistan, Ujedinjeno Kraljevstvo I Francuska osnovali su SEATO pakt, zamišljen kao karika u američkoj globalnoj strategiji okruživanja Sovjetskog saveza. To ljudi uglavnom ne znaju da postoji, kao što postoji North Atlantic Treaty Organization, postoji I South East Atlantic Treaty Organization. 1991. Makedonci su se na referendumu izjasnili za suverenu Republiku Makedoniju. Mm-hmm. 95. Ministri inostranih poslova Srbije, Jugoslavije, Hrvatske, Bosne I Hercegovine prihvatili su Ženevi mirovni plan za Bosnu. Mm-hmm. 97. Najmanje 150 ljudi poginulo u blizini zapadne obale Haitija. Potopio se feribot. Da, 99. eksplozije podmetne bombe u stambenoj zgradi u Moskvi poginulo 94 osobe. Da, u seriji eksplozije koje su ledi na nekog dana u više grada u Rusiji poginulo 300 ljudi. 300 osvetničko oružje. Dve jete u jedni način Njurku potpisana rezolucija milenijumska deklaracija. Mm-hmm. Čemu je to tačno značilo? Nisu prisustvovali samo Saddam Hussein, Slobodan Milošević I Gaddafi. No, super. Tri amigos. No, tri amigos. Tri amigos nisu došla. 2000. Tokom pojačane represije režima u Srbiji, policija u mestu Vladičin Han brutalno pretukla se Moricu u studenta aktivista otpora. To je bilo jezivo. Se sjećaš kako su ih divljački ubili, ono lomilin kosti. Ono. Strašno. Bio je 2002. svjetsko prvenstvo u košarci, Jugoslavija po drugi put postala prvog svijeta. Samo napred, Beograđani. Nadam se da će da upadnu u RTS, da uzmu kasete sa srećnim ljudima I da ostalo sve poruše. Alarm! Alarm! Svakog radnog jutra od 7 do 10 sa Mlađom I Daškom. Izvinjamo se, zagledali smo super džinglove buduće. Virvirka. I u drogi nimfomaniju, pa sad to sve dok smo izašli iz toga, izvinjavamo se. Ne možete lako izaći iz drogi nimfomaniju. Pa ne, može da, jednostavno čovjek. Oh, kaže, himna svih friendzonovanih mladića, oteklih plavih, testi sa Disco 2000. također tajna dobrog espresa je svakodnevno stručno štelovanje espresso aparata. Tako je, apsolutno, slažem se. Kupiti joj treba da je u Makedoniji, to je nepravda, u pravu ste, baš zvuči ultra makedonski, a nije.
Kad bi mi neko dao da pojedem taj biftek sutradan bikenju kroz sito. Evo baš ima kesa neka. Dobio mlađi neku kesu u kuriru. Kao neka onako malo tvrđa, onog tvrđa nelona, onog rigidnijeg nelona sa dole rupicama. Pa se pitamo zašto služi, pa sam ja pomislio da to možda kad si jeo nešto skupo, a prejeo si se pa si pokvario stomak, pa povraćaš da ove skuplje sastojke zadržiš u tome, a da kiselina prođe kroz rupe. Moguće. Ove, sećite se kad sam zavadao čeka Stanka da poželi srećan početak radova na prikolici mom bratu na Floridi. E, pa završio sve super, krenuo je na put da je isproba i posle nekog vremena prikolica ga iscima na autoputu kad je prošao šleper i slete sa strane. Prikolica je ćao, glave se čuvao silni Volvo, ali entuzijazam ostao negde u jarku. O, majko moja. Čika Stankove moći su slabe, znači. Ne, nego je moć šlepera koji ih proleteo pored njih ogromno. Čika Stankove znači, kad te zanese, ali kad te proleti šleper, kad te zanese, to je, a znači kad imaš kad neku veliku a, stvar kad voziš. Kad nosiš kockastu stvar šuplju, na, to je baca ko, ko kutiju od lekova. Rašu te ko kutiju od lekova. Užas, užas. Baš mi je strašno. Dobro su živi, ako su Volvo vozili, onda da, to je. Burning Bush serija HBO Europe. Prodala seriju smrti Jana Palaha i posledicama po čehoslovačko društvo. A koliko je lep češki jezik, nije realno. Jeste lep. Tako kao nerealno lep. Nije realno da vam je lep. Vrlo je lep, jer češki, nema izajde. Šesta siricov koronj, ja vas ni pozimajac. Nadam se da ćete kad jednog dana organizujemo onu veliku turneju po Rusiji probati bakinske pomidore, azerbejdžanski paradajz, to je nešto nemoguće. Da li je više volujsko srce ili više ovo moje? Kaže, ovo tvoje plastično sranje, a ovo moje ukusno. Forever. Ma, de, prođen da ni... Ajde. 157. Richard prvi. Čovjek koji ni ne jede, povrće nam i to govori. Ja sam počeo da jedem povrće, ali dalje biram ukusno sam. Možda uvijek povraćaš od povrće. Povraće. 1909. Rođen, ajde, može. 1209. je Sancho II. Kralj Portugala. Mm-hmm. Znaš ko je Lodovico Ariosto? Kako neću znati, čuveni Lodovico. Pesnik od Italije. Mm-hmm. 1474. Izvolite. 1621. Može. Louis II. Od Bourbona, francuski Alkos. Tako je. 1779. Mustafa IV. Sultan Osmanskog carstva. Hadžić Jovan, srpski pisac, prevodilac i političar, poznati kao Miloš Svetić. Meni je to genijalno što je on Hadžić. Ima kroz istoriju kako je ono, da. Isto Pavle Ugrinov, da. Nije Pavle Ugrinov. Daško Milenić poznati kao Mladen Rodarević. 1830. Frederik Mistral. Misliš da za 100 godina, ako će kako bi sećao nas dvojice, ne isto ljudi misli. To je bila jedna osoba. Pa jedna, iz isti glasovi. Da. Frederik... Slušaj, reci koji je koji. Ajde, da. Da ne pričaju, oni primoraju da pričaju jedan drugom u glas da bi ljudi znaju da ih je dvojica. No, jedan čovjek koji ovi, tvrdi da italijanski jezik ne postoji, da oni to tako samo pričaju bez veze. Ajde kao, znaš neko ko zna italijanski, pa ne znam, onda znači ne postoji. Sjeća serija Mistralove kći? Da. 1830. Frederik Mistral, francuski pesnik, dobitnik Nobelove nagrade za književnost. Kako nisam se setio. 1841. Da. Antonin Dvoržak, češki kompozitor. Koji je njegov najpoznatiji? Najpoznatiji je Dvoržakova ovaj, simfonija Novog sveta. Takatida. Je Dvoržak simfonija Novog sveta? Ja mislim da jeste. Ne, starog. Ne, starog kontinenta i Novog sveta. Ali na prva dva albuma je bio baš dobar, poslije se malo ovaj, prokomercijalisao. 1873. Alfred Jarry, francuski pisac. Jarry i Pali. 1887. Princ Đorđe P. Karađorđević, srpski kraljević, najstariji sin Petra I. i knjeginje Zorke, ćeri crnogorskog kralja Nikole I. Grigorije Samojlov, rusko-srpski arhitekta i slikar. Koja zgrada je radio Grigorije Samojlov u Beogradu, gde si bio? Ajmo. Ono radio nešto. Ajmo, da. Pa to Albanije. Lupio sam. Ne izmislio sam, nemaš pojma. Zajebavaš me. Ove, 1920. A, dobro, navučen, dobro, kvalitetno. Zato što je imala bilo mesa, bilo gde prevariti ga. Bilo je mesa. Rusko-srpski arhitekta moralo bi nešto znati. Joč, pa ja čak nisam ni vidio. Ja ne znam. Ali ja nisam ni prošao, meni piše sam ruski. A čekaj da te naučim jednu stvar. Da te naučim kako te ja lažem, ajde. Vidi, ja ne znam, objasni mi. Ni jednu zgradu da je neko napravio. Eto, ko će ti kaži. Ne znam, ali ne znam si jednog arhitekta. Ne znam koju zgradu napravio, tako da. Dobro, ja sam račun s ti ovako malo veći. Znam mog dedu, mogu da će, on je napravio kuću u Bukovcu bespravno. Tako da, to je jedini. Sa istim takvim arhitektonskim znanjem. Pa mislim, u takvom je stanju. 1920. Branko Fučić, povjesničar umetnosti i kulture, esejst, paleograf, arheolog, putopisac, akademik. A kad je ustao majku moja. Pisac i humanista. Pisac aforističar, šahista. Sid Caesar, američki komišar. Koje godine? 1922. Tri godine kasnije, rođen je najduhovitiji čovjek ikada, najveći kreten i najveći psihopata i moj najmiljeniji glumac Peter Sellers. Glumac, komičar i pevač. Potpuni kreten,
jedan onako sjajan čovjek, to, uvijek toplo preporučujem Život i smrt Peter Sellersa, da vidite kakav je to luđak bio. S kime deli rođendan? Sa Želimir Žilnikom. Želimir Žilnik, rođen 41. 42. Drugi, da, da, da. U Niškom logoru. Jeste, jeste. Čovjek rođen u nemačkom nacističkom koncentracionom logoru. Lager Nišu. Lager Nišu. Živeo. Naš cenjeni reditelj, čovjek jedinstvenog umetnik. Filmskog izraza. Filmski junak, ja bih rekao. Pa jeste, heroj znači, filma. Čovjek, čovjek sa kojim sam ja imao veliku čast da razgovaram jedno 4-5 sati i to je bio jedan najprijatnijih razgovor. Predivno, predivno. Marksista, reditelj, da. Humanist. Tako je. 1944. Kraj, Ali kraj. Benflis, alžirski politivar. Da, čovjek koji nas je podojio vrućim platama, a posle i ostalim svojim uracima koje smo kasnije ali vruće viđali. Plate su najsmešnije nešto sam gledao u životu. Jeste. To je, kažem vam, ja sam zaista, kad kaže valio sam se na podu od smeha, valio sam se na podu od smeha. 1941. Vinko Puljić. Kardinu. Najbolje kad je pričao, kad je snimao Vruće plate, onu prvu scenu kad ulaze u ribar tamo da naruče ili već gde su snimali negdje u centru. Čuveno, da, da. Kada je ove... Nije to prvo to. Aha, misliš prvo to snimio, da. Mislim da je to prvo snimao. Da, da, da. I onda ove, a ove, gospodin iz Ižablja. Ižablja. Što je sam ložio svoju kuću, kako se zove, Dika Menažer. Dika Menažer je preživljavao zimu tako što bi ono ložio vlastitu kuću od sa dvorišne strane. I tako ove, se grejao. E pa, ove, on je gospodin nije želao da u tekstu treba da uđe da kaže da naruči jedan viski ili vinjak ili šta je već. I onda on svaki put kad uđe, uđe, sve kaže, a nekad ne naruči piće. I sad ulazi treći, četvrti take. I ja pitao, čemu je problem što neće naruči? Kaže, ko će to da plati? Kaže, kako je to dobro? To je, to slatko, to je preslatko. Da, to se vidi, i onda je rekao, ženicu posle toga kaže, jeste, ja naručim, vi posle svi pobegnete. Da, iskustvo ima života. Iskustvo se njako desilo. Ono. Da, tako da ovaj, to je nešto najsmešnije. To je ono, to je film, umiriš od smeha i osjećaš se loše zbog toga što se toliko smeješ. Na današnji dan rođen je Markus Babel, nemački fudbalski reprezentativci, trener Mario Bazina. Mario Bazina. Mario se bojiš Mario Bazina? To ne bojim se, ali ono... Ne misliš da stiže na bajsu u crnoj pelerini mu... sa železničarskom bater lampom oko vrata i ekipom, na, i, a ti si na ljudi još si u dvorištu. Da, u tvoj kraj rata, jel da? Jeste, jeste. Mario Bazina je dobro ime, ima dobro ustaško ime. Nije čovjek futbaler. On je futbaler, ali ima i u ime. Ali je iz generatora mu ime. Da, da, iz generatora. Ukrajinska klizačica. Elena Ljašenko. Pa onda naš dan rođen je Nena Dokanović. Sindraganca. I to čovjek koji je se nama delio kancelariju. Naš kolega. Naš kolega. Znači mi kad smo radili na početku B92 iz prostorija Exita. Exita. Mi smo, ovaj, kad bi završavali emisiju, morali pred sve da kraj, sklonimo, pred kraj bi čovjek dolazi tu da radi. Stilazi, stizao bi ovaj Sindragan. Da, da. I rekao bi. Da. I ovaj, zabeležio dobru epizodnu ulogu u mojoj seriji. Jel jeste? Pa, znaš da igra onoga još da duva lepak. Zaboravio sam. Kako ne znaš, bre, epizode, ono kada on dođe, on snifa sve, njegov kao najbolji radnik koji ima na kraju pokupi sav alat pokrade. No, stvarno, ne zaboravio pa, sam. Da. Žana Marie Lalić, hrvatska pjevačica. Ja bih pozdrao. Samo nije malo izvinjeno, ali pa odigramo. Ili pozdrav? Da, pozdrav bi. Joao Moutinho, portugalski futbaler. I Derek Brown, američki košarkaš. Kao i Wiz Khalifa, američki muzičar i glumac. Jako smiješno u onome, jako smiješno u onom, bože, Who is America, kada onog desničar onog natara da čita sastav, ne znam čega bi kaže da tamo u tom, to u štetne, ima i Wiz Khalifa, raznih otrovnih jedinjenja, od kojih je i Wiz Khalifa toksičan. Preminuća. Lav četvrti Hazar. Gianni Preminelli, da, Lav četvrti Hazar, 780. Pon... Stjepan Dabiša. Mark Antun de Dominis. Pa onda Francisco Gomez de Quevedo i Villegas, španski pisac. Stjepan Miletić, kazališni intendant, redatelj i kritičar. Ej, Fejšel prvi koji Fejšel je prvi završao. Fejšel prvi od Iraka, prvi irački ljekra. Pa onda Richard Strauss, 49. nemečki kompozitor i dirigent. Ricardo Zamora. Katarina Cata Dujšin Ribar, rođena Gatina, hrvatska slikar, kiljenja, 94. umrla. 2003. pičke Martin Lenin Riefenstahl živjela milijardu godina Nemačka. Zlo je eliksir. Zlo je eliksir. Leni Riefenstahl, ona ništa, mater, ona ništa nije odgovarala, ona što dobila, ne znam da li ona imala ikakvu kaznu, ili ona što tipa gubita građanske časti. Bila je, na tri minuta, prava ona. Na tri minuta, ne. ono, bukvalno kad su je, samo treba se preseliti u zapadni deo Nemačke da je bude sve u redu, ona je posle se bavila i snimala prelepe prirodnjačke dokumentarce. Naravno, ka tome su stremili nacisti. Mike Bongiorno, italijanski te, su li Mike? Mike Bongiorno? Michele, možda i Mike.
Michele Buongiorno, Mirag Varta, Bedijan Varta. Da, Darko Arivederči. 2017. Ljubiša Samarčić. 2017. je napustio Ljubiša Samarčić. Svakog prokletog radnog jutra. Nema crnje generacije od vas. Vi ste debili klasici. Alarm sa Mlađom I Daškom. Alarm. Sjajni UB40 prvi album, ovaj u 40 inače ubuje ovaj dozvoljena brzina 50, tako a ne 40, ali 40 to je tako da njihovo ime lažno. UB40 UB40. Sad da to njihov ŠV obrazac. A unemployment benefits 40 obrazac koji popunjuješ kad hoćeš da dobiješ socijalu. Dosta punk ime. Pa da. Pa mislim oni su iz punk scene nastali, to nisu nastali u periodu ono malo posle Tuton, znači 81. Ovaj na tom talasu su zajehali taj kvalitetni socijalno angažovani regije, kasnije su bili ako više pop regije. Ali ovaj ali su na pronašli sebe u regiji muzici kao da, mladi Perica Ognjenović. Interesantno, ovaj vidi se da se bliže izbori kako je SNS vratio botove na Twitter. Hvala. Vratio se, ali algoritam ih melje. Znači, neku kompaniju Twitter je baš rešio da se inati srpskoj naprednoj stranci, jebe im kevu brutalno. Znači, vratili su botove, nijedan, pazi, imam na neki tweet da se nešto kenjao, imam 129 odgovora, ne prikazuje mi nijednog. Znači, 129 botovskih naloga je ubio ispod jednog tweeta. Znači, jako, jako dobro ovaj, pronalazi te jako, koji, jako nemaju, dobro koji su sad napravili, nemaju nijednog vratio se. Bukvalno, nevjerovatno, kako ih, ono, kako ih trebi algoritam. Tako da, samo ne ulazite ni u kakav, na Twitteru ne ulazite ni u kakav takozvani engagement s njima. Ne kvotujte ih, ne odgovarajte im na prozivke, znači svađajte se bukvalno, ne svađajte se s osobom. A na taj način, kad ih mutujete ili blokirate, ja ne blokiram, samo mutujem, učite Twitter algoritam šta da izbegava. I onda će lepo sve što bude bilo na vašem timeline-u biti onako kako ti ga, biće jednostavno napori ovaj, njim neće uroditi plodom. Tako da sve što oni budu radili, Twitter će jednostavno da stavlja u, čak ni u šomora replay-za. Da. Više ih ni tamo nema. Da li može da iskomentariše najnovije slikanje I smeške novosadske biciklističke inicijative gradonačelnika Vučevića? Do koje granice može da ide saradnja nevladinog sektora s bradama? Možda I dok le hoćete, mislim, kako da vam kažemo. No, ništa me ne čudi. Ne postoje, to što ste vi pogrešili u tom slučaju tu brada ne postoji, morate da shvatite. Postoje samo ove interesi finansijskog tipa koji se zadovoljavaju na različite načine. Te stvari se zaboravljaju ili se stavljaju po tepih ili se kaže puj pike ne važi, ili se kaže nempik, ili se kaže ili, šta da radim zimikali smo se pa je tako se, prepoznata je volja da. I zajednički interes građana Novog Sada tako, ili se kaže recimo ima svašta, ono. A ima svašta da. Alfred Jarry je pisao Kralje Ibija u kojoj meri je Dika Manažer bio inspiracija za lik Čvarkova pa jeste može se reći pa, mislim. Ne za lik Čvarkova nego za Dimetovo uopšte glumljenje svi mi koji volimo da glumimo pa, nekakvog da. Ono tog lika smo inspirisani Dikom Manažerom to je istina, to ste lepo primetili to, on je arhi taj ono, on je prototip svih to zato što ima taj neki pa, da. Prvo ima taj Lalinski ali pritom ima to nešto onako kao Dika Manažer je smešan da se ponaša kao kao obezmoćeni funkcioner. Pa da. Razumeš, zvuči kao neki... plemić bez zemlje. Kao plemić bez zemlje. Pa zato je to smiješno. On je zapravo čovjek maltene klošar, ali u svojoj glavi... Nije klošar, nego bio... Pa mislim, mušno siromašan. Ne, pa ne, radnik jedan, vjerovatno. Pa sve zajedno, sad, perfect storm, ono. Jedan, da. Ono, jedan jebiveter, da, koji, da, ono, yes, yes. Koji, ali je jednostavno kao takav, ima mišljenje o sebi koje je mnogo visoko, ničim, ono, ni na čemu zasnovano. I onda je to jako smiješno. Pa, još kad pogotovo imate danas. Samo pouzdanje i manje znanja može da bude i jako duhovito, a može da bude i član visoko pozicionirani član Srpske napredne strane. Ali to nije postao, ali danas je to. Mislim, stanje mogu da bude isto to u SKJ. Ali ću ti kažem, kad bi morao da ubodem iglom u mapu Vojvodine, koje je meni mesto, da se ne naljutite koji su odatle, koje je meni mesto, ako... Stripti su žablju. Ne, nadalje. Meni je kad, pa da, ja kad, nadalje, ja kad to kad napravim taj glas I kada glumim, dog, tako čoveka, dog. No, ja sam sebi Đilkoš iz nadalje. A nije baš to, ali da, ok, razumiješ šta ću. Zato što sam u nadalju bio najbliže da dobijem batinu takvih likova. zato što je čak I u jednom okršaju na ulici I verbalnom između Dike Menažera I jednog našeg prijatelja, kojemu je nešto dobacio najprijateljski, ovaj se okrenuo I rekao, hoćeš da ti izbodu da ti dovedem mangaši iz nadalje s takim bricama da te izbore. S tankim bricama. Ja sam zamislio kako izgledaju mangaši iz nadalje. To ono što staviš u što viri iz flaše. Viri iz flaše. Da, to su te duge brice. I onda kad, da, viri iz flaše. To treba se otvoriti. Kriciklinac ne može da je otvoriš. To je ta brica što kriciklinac ne može da je otvoriš. Da. Teško ide. Tako I treba. Sanja sam Daška kako valja kradenu robu po Novom Sadu za nekog Zokija. Za nekog, sad treba nekog Zokija, ali tako? Da.
U busu mi nudio kastofon za juga. Ove, u tih 129 odgovora, 128 je da on glika koji kuca nasumična slova. Taj te baš voli izgleda, Daško. Aha, to je znači pokvareni bot neki. Ove, u nadalju svi preko 40 tako pričaju i nisi pokrećio. Kad krene tako? Kaže ti meni nadalje. Kad kreš, kad počne da vraš? Da, kad krene, kad to neko, kad je stalo, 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 kad ajmo da vidimo vrijeme. Ja zapravo nadalje vrlo slabo znam, ali recimo znam pecaroški terene u okolini nadalja. Tamo sam išao kao dijete. Poznaješ sve te jegričke poznajem, i poznajem, belgičke ali, jame. I... Poznajem pecaroški terene i vrlo im se rado vraćam. Ne, ali ću se vratiti kad budemo vremena. Dva puta života bio na pecanju. Jeste bio, bio pun na pecanju? Čuj, da je dva puta. Ja, ne kažem, ja sam bio života dva puta na pecanju. Ja sam kao klinac stalno išao. Ja mi se zgadilo da sam bio... Ja sam znao kao klinac, prijatelj moj, da uzmem Uzmem moj bambus, znači ne piće, ne, znači rekao sam ne piće, ali si me preduhitrio, znači uzmem bambus i uzmem kanticu jednu malu i siđem dole kod kesona i bacim i za pola sata napicam 5 kila ribe. 5 kila ribe, vratim se kući, ja, očistim. Što mora se laže kad se peca, jebate uvijek. Što se laže, pa ne laže. Siđi dole kod kesona, napisam 5 kila ribe. Pa dobro, rekao sam 5 kila previše, nije 5 kila, ali napisam punu kantu ribe. Ozbiljno ti kažem punu kantu ribe, znaš ti koliko kući, baba protviša. Baba baci na talandaru litru masti. Je, čoveče. Ispeče. Kilo masti. Babuška na masti, nema ništa lepše. Samo koski. Posle zajedno se popnemo na dud, ja naberem duda. I padnem onda, s duda i razbijem. Ne, razbijem ništa. Onda odem u sazvežđu belog duda, nakopam durboka, pa onda nakopam glista. Glistiju! Glisti kalifornijskih. Kalifornijski. Glisti običnih. Durboka. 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 Fuj, I svega durboka, toga za sutra. Da, ono. I stavim to za soma. Znaš šta najbolje? Znaš na čega se najbolje? Na durboka. Ne, mače. Uzmeš mače živo, nabiš ga na uricu, baciš som na mače. Ide najbolje. Povratit ću. To su moje izmišljene. Soma na mače. To su moje izmišljene pecaroške priče. Da. Šalim se. Pa, znači, mislim, sve, mislim, sve, ne, pogledajte koji ideja tačan. Znači, taj ideja je tačan. Je bio samo sa mačetom tačan. Ne, tačan je bio da odim sa štapom dole i da pecam i napicam malo ribe. Dva puta pecam, jednom sam bio jednom s ćaletom, gdje je bilo ono katastrofa dosadno, a drugi put sam išao sa drugarima na šodru, šta sam prvi put bio na šodru, što sa drugarima s nog nasilja. I toliko mi je bilo dosadno, da sam kao idem ja malo ranije kuće, nego više sedim tu, i onda sam krenuo, sam upao u neku vodu, nisam vidio da je ispod neke trabuljine kroz koje sam teo malo presečem. Da, sad će, znači, sad će biti upao si živi pesak, ne, sad će biti lažiš. Ne, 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 onda sam upao u, te, u tu, znači, tako nešto išao, a bilo je bio neki mart, i sam tako mokar išao i dobio sam neku temperaturčinu, A seća se da sam bio kod to temperatura, to je pecaraška temperatura, seća klasična. Seća se da sam bio kod mog druga, ovaj, tih par dana sam spao kod njega na jer su moji nešto rušili neki zid u kuhinju. I onda se vratio na nasilje sa temperaturom 39, ono je bilo, jebem ti pecanje. Tako da to mi je, pa, to mi je asocijacija na pecanje. Ja ću te jedno dobro pecanje. Znaš, znaš, ono, znaš kako pecaraš i prekraćuje vreme? Žao te ribe i to sve. Što ti žao ribe, pa, pa jedeš to? Pa ne jedem, ne jedem. Pa ako ne jedeš, onda je u redu, onda ne treba da pecaš. Pa da, ali ako jedeš, A ne, idem ja vidim. Sijao nekad babušku na, na masti? Ja sam babuški. A deduški? Ne. Ovaj... Kad je došao? A mora se. Došao i deduška posle. Nismo imali džingli? Za mikroklimu da. Nismo, zaboravili smo. Da. Ajde. Posla mi krudi. Slike njegovih paradajzova što niču iz ove, kako se zove, iz groba. Iz grobova niknuće cveće, znaš da imaš tih. Pa da. I wanna eat tomato berries from Botoš cemetery. I want to live my life again. Jako su dobri ovi ti njegovi crni paradajzi. U donjem levom ćošku su šampioni ukusa, a ti ćeš ovo voliti. Majko Miloš, šta ovo? Vidi, vidi ovu selekciju. Vidi ovih fashion selection, vidi ih. Au, idem na prelepi, prelepi. Idemo, idemo u Botoš. Plameni, idemo u Botoš. Plameni jezičci su ih lizali. Da uzmemo malo paradajzova. Ove, Palić 14, Sombor 14, Novi Sad 15, Zrenjanin 17, Kikinda 15, Banjska Karlovac 20. Kako Banjska Karlovac 20? Šta tamo sad se desilo? Ludilo, potpuno ludilo. Ove, Mitrovica 16, Valjevo 11, Beograd 17, Kragujevac 9, Smederska Palanka 10, Veliko Gradište 11, Crni Vrh 11. Pretežna vedrost je svuda. Pomešano sa delimičnom oblačnošću. Negotin 15, Zlatibor 10, Sjenica 3, Požega 7, Kraljevo 9, Koponik 7, Kuršumlija 9, Kruševac 12, Ćuprija 13, Niš 16, Zaječar 11, Dimitrovgrad 13 i Vranje 13. Lepo vreme, prijatelju moj, 26, 25, 27, 28, 27, Lijepo uživajte. Lijepo vremena, prijatelju moj, gospod ih donio.
pubertetu postaju i mladići djevojke prihvatljivi za spolne podržaje. Alarm svakog radnog jutra od 7 do 10. Od 7 do 10. 8 je časova. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. Evo nas u 8.25, da vam kažemo da je 8.25 časova, da je skoro pola 9 časova i da ulazimo u drugi sat, naš sat, kada se bavimo dnevno političkim temama. Sa nama je ovoga jutra dnevno politički analitičar, profesor doktor Daško Milinović sa Univerziteta u Žvinđu. Dobro jutro. Dobro jutro. I bolje vas našao. Stiglo je pismo, stiglo je pismo odgovora od gospodina Vučevića, pa ćemo vidjeti malo pričati o tome na koji način, na koji način nam je digao pritisak na 600 sa 700. Koja vam je najbolja ribojska kad uluka? Sve su mi dobre. Sve bi ih slušao. Ja znam Petrovski, Petrovski teren nadalje oko Željezničkog mosta, išla s Ćaletom i njegovom ekipom još kao klinka. Jo, jeste, jako je lepo tamo. Možda smo zajedno pecali. To su dečjih 5 kila. Sa različitih oba. To su dve male ribice kod dečije šaka velike, to je dečjih 5 kila. Juče dok sam čekao brata da obavi nešto u gradu, gubio sam vreme dok ne dođe u nekom vojvođanskom shopping molu. Kupovao nešto po tehnomanijama i rešio da nešto popijem i pojedem međuvremenu. Odabrao sam mesto po izboru gostiju i njihovim fizionomijama. Dok sam tako sedeo, sa razglasa išla neka muzika, verovatno radio stanica tog shopping mola, nešto onako bez veze, bez razlike, išlo mi je na kurac, nikakva dženanija. Sad kapiram da nije normalno da tu cepa Mad Honey. Šta biste vi najiskrenije pustili na takvom mestu, a da opet ne rastirate gost? Univer ima najbolju muziku. Univer pušta muziku koju smo ja i mlađi iskreno volimo, a ljudi isto kažu da je dobra muzika. Znači, postoji super muzika koju ljudi ne znaju i treba im samo predstaviti, a koja nije nešto, kako bi sad rekao, nije mnogo ne remeti različita. Ne, nego, znaš ono kao, kad pušu ljubi, mislim, kome se ne, kako ti se ne svidi Plimsolls, A Million Miles Away? Što je band koji nikad ne čuti. A kad ga čuješ nema šanse da kažeš ove sranje. Naravno, bilo kakav par pop kad pustiš, ono neće ni ono fudbalera ustati da lupa glavom o ćošak, razumeš, zato što ga muzika remeti da razmišlja. Da, to ti kažem, znači bukvalno, ali, mislim, ja znam kad imam ono, kad sam sebi dam zadatak da nekog prevedem sa mračne strane svetlu, imam tu prelaznu muziku. Pa, čime bih to tačno radio? A nećemo pustiti No Means No, razumiješ? A nećemo, pustiš mu Clash, rebi. Da ne bi rekao Drekavce, šta si pustio Drekavce? Pustiš mu Vlastine na supermarket. Tako je. Pustiš mu od Ramonsa, pustiš mu She's a Sensation. Tako je. Ili Baby I Love You. Tako je. Znači, bukvalno i od panka imaš bukvalno šta da nabereš da ljude polako navučeš na to. Upravo to. Upravo to. Da, ovaj, Dyslexic Heart ide u demo stalno. Pa da. Ajde, vidiš. Da, nego demo je super muzika. Znaš. Bilo šta od Replacementse, kasnije Huskere, nemojte one ranije, to neće ljudi strpeti. Odrasto si, ne kada kreneš da govoriš digo mi se umjesto nadigo mi se, već kada kažeš seks umjesto prcanje. Mi je mlađi, imamo kampanju da se vrati ovaj, reč prcanje u optice. Oj, ne znam. Mama, jako je dobro. Sprcu nekad. Pa ja, ne znam, nekako mi to sve, ono... A sam sinjeć prcao. Da. Sprcao nešto. Jesi kako prcanje bilo sinjeć? Da mi dobacaju ispred prodavnice. Ono motorci otvorili kajbu piva i ono. Baš mi sramota. Da. To kažem. Da. Meni isto, ono, baš deo mene premine. Zato je dobro, vratimo stid u seks. Da. Da bude opet zanimljivo. Da. E, u drugom satu, hej, znači Vučević je to malo lokalne teme, pa šta još imamo, ovaj, jebote, pa Joniki, silom vere smo prošli na Cetinje. Pa nemoj me jebati, nemoj me tako baš, nemoj mi gurati brad u uši. Pa se silom helikopterske vere. Silom vere smo prošli iskušenje na Cetinje. Silom vere čuti. Kako je to dobro? Pa mislim, ej, silom vere... Ajde, pusti me pesmu. Darko kaže, imaš pored sebe kao svetsku megazvezdu naš. Ma kakva megazvezdu, kao Mariah Carey. Ma ja se okrenuo što ono stano žene sedi tu. Ma kakva Mariah Carey, čoveče, daj hleba ako ima. Kakva Mariah Carey, ja gladan ko pas. Alarm svakog radnog jutra od 7 do 10. Od 7 do 10. Pisao, jeo mi pas Malter kuca, mora da čitam i o episkopa Joniki. Silom vere smo prošli, što neko reče, niste silom vere prošli, nego silom uzgona. Da, tako se to zove u fizici, ono, to čime ste vi došli na Cetinje. Lično iza svih obstrukcija stajao Milo Đukanović, koji se sve vrijeme trudio da podižući tenzije skupu da politički karakter. Ako je Milo Đukanović zvani Skaramanga, ono, kakav karakter treba da... Da, nije mi jasno, kao pošto u vreme kada je najvažnije, kad čim se okupi pet ljudi da svi viču, nije politički, par excellence politički skup, niti je. Znaš, onko, Milo se trudio da skupu da politički karakter, pa to je... Što to znači? Ustakve gluposti, ovo su stvari koje su potpuno besmisleni. Ne razumeš. Milo se trudio da skupu da, inače bi to bio skup ono, edukativno, sportsko karaktera. Mi Crnu Goru osvajamo dušom. Da. To je ono što ti nećeš. Kada smo da probamo neki utjece, pa na kraju ipak moramo pošaljati helikopter.
Šanić helikopter bio njihov, ali moramo da počnemo drugu prateću opremu. A to mi jeste čitav fakt, da što helikopter jeste njihov. Mislim, nije to... Da, naravno, helikopter je Fair and Square. Helikopter je Fair and Square NATO helikopter. Pa da, zato ne možeš ono reći da... Ne, ne, kažem, partnerstvo za mir. NATO helikopter odveo proruske popove na Cetinje. Ove, ali kao, Milo se trudio da skupu da politički karakter. Pa mislim... Milo zvan iz Karamanga, čovjek sa tri stani, ljudi, bradavice. Kao, zašto pričam ovakve gluposti? To jeste bio politički skup I to niko nije ni spori, nego su verovatno ovdje ljudi navikli da čim se pet ljudi okupi da nešto traži, prvo moraju da kažu, hoću da kažem da ovaj skup nije politički, mi smo se ovdje skupili u cilju i da kažem da nemamo veze ni sa jednom pokretom I strankom. Super, I onda šta onda ste idioti? Ne, ja bih samo ako dao dobro, ništa nećete uspjeti, skup vam je sranje, idite kući. Pa da, pa ne. Tako da, mislim, da dobro ste mi rekli da slučajno ne gubim vreme I snagu na vas ovdje. Znači, ja, ja, stano, lepo kažete, ja, ovo nema veze s politikom, ovo je sve čisto, ima veze s politikom. Ovo je naše, ovo je skup je čisto naš, ovo nije politički skup, ovo je skup za našu životnu sredinu, idem kući. Ne. Kad se vratite, zovite me kad bude bio politički skup, jer je ovo politička borba. Tako da, mislim, ako mislite se to okupljate kao ljubitelji ovaj, biologije ili ne znam, ekologije, biocenoze, kako se zove ostalo ovih, tih, ovih jedinica živog sveta. Onda, biociroze. Biociroze, tako da. To mi je super, nego ovaj, mi smo za to vrijeme imali prisjedinjenje ovaj, heads up, šta je sljedeći korak u ovaj, sljedeći korak u faširanju našeg grada je u Limanskom parku je najavljeno postavljanje spomenika takozvanim nevinim žrtvama komunizma 44. 46. Stvarno to? Da, već su napravili placu. U Limanskom parku? Naravno, u Limanskom, pa detre. Ko je počeo da se kurči jako? Ko je uzeo da ne glasa kako treba? Zar nije bilo da će na onu livadu tamo to na Limanu 4? U Limanskom parku? Koliko ja spomenik ja nevinim žrtvama 40. Vidjet ćemo još deće, za sada je za sada u igri Limanski park, jedan tamo skvajer mali, oni su napravili. To je nešto što ne sme proći, mislim, zato što znamo dobro ko su nevine žrtve komunizma 44. 5. I koji god spisak njihovi do sada da su ponudili sa nevinim žrtvama ovaj, komunističkog terora, tu se nađe gomila, ono, u najboljem slučaju, mađarskih fašista. Ne. A u najgorem bilo je čak I Ustaša. Znači, bilo je Ustaša, crnih Ustaša. Pa je bilo SS-ovaca. Pa je bilo, znači, fenomenalno, onako dosta tužan spisak. Znači, to je onako treba naricati na tužnom sudbinu Volksdeutscher 45. Uvijek bude nešto kao ono, I samo zato što je komandovao brdskom divizijom princ Eugen Sumu proterali porodicu. Znači, tako neke tužne, tople ljudske priče. Onda je bio ovaj, spisak, ljudi, sad šta je fora? U duhu naprednjaštine ja sam apsolutno ubeđen da će oni pokušati da izbjegnu čak I ono što je najosnovnije kada se radi nešto. Spomenici moraju da budu, kako ti kažem, kada radiš spomenik za nešto tako specifično, ti moraš da imaš prateću dokumentaciju. Znači, spomenik, iako možda na samom sebi ne mora da, spomenik može da bude kako hoćeš rješenje. Ali može da, ali prateća dokumentacija koja objašnjava spomenik je tačno postoji kako se pravi. I sad ti ako hoćeš da praviš taj spomenik nevini žrtvi, moraš negdje da kažeš kome stižeš spomenik. Sad to ne mora biti tamo spisak ljudi kao što recimo u slučaju sa racijom, spomenik porodica ima poimenični spisak od 1000 I nešto imena samo na mjestu spomenika, znaš da su imena tamo. Jasno. E sad oni ne moraju da isteknu sad kome, ali trebalo bi da bude, ukoliko SNS ne bude si o to oglušio, bi trebalo negdje da postoji kome dižu spomenik. I sad kad budemo vidjeli taj spisak, bit će nam jasno koliko tu ima nevinih žrtava. 44. 5. Mislim, zato što oni su u priči koja je pratila diskusiju, koja je, to je naravno podmirivanje Saveza vojvođanskih Mađara, koja je užasno ekstremno desničarska partija, samo što je to nije srpska ekstremno desničarska partija, ali jebi ga, fašist je mio, ma koja nacija bio, u potpisu SNS, dobili što to treba da bude kao na odgovor na spomenik Keju žrtava racije. Pa, mislim, oni to neće reći, ali to je de facto to. Znači, imaćeš spomenik žrtvama racije. Imaće spomenik porodice koji je spomenik žrtvama racije. U Limanskom parku ćemo imati spomenik izvršiteljima racije. Tako da, mislim, to je demokratija, to je srpsko shvatanje demokratije, pluralizma. Znaš, kao, ono, kao kad se fašistima mađarskim dozvoljavalo da po vojvođanskim selima prave neke festivale na kojima su dolazili neonacisti iz Mađarske da pričaju kako je Vojvodina Mađarska I kako je to samo jedan del videk. Mislim, meni je najluđi jer to sve rade pod zaštitom srpskih desničara. Ne. I tu imamo, govorimo o nekoj Brown internacionali. Da je jednostavno, znaš, ono, da antifašisti iz Srbije I Mađarske moraju da otvore četvore oči I da ne dozvole sebi da budu uvučeni u te nacionalne torove gde na antifašizam umire. A iskreno, da pitaš pola njih da li bi dali Vojvodinu za srpsku krajinu? Misliš da bi dali? Da bi menjali teritoriju? Ne bi niko dao Vojvodinu. Pa govorim ti, govorim ti za pola Bosne, da li bi menjali? Da kao da pustiš da Vojvodina izađe iz sastava Srbije, a da pola Bosne, ne bi niko to pristao, niko živi ne bi pristao. Pa ne bi niko. Pa da.
to niko živi ne ali sarađuju sa njima na tom na, da, na tom naravno, polju naravno naravno da da oni njima govore mađarski podhranjuju Orban i njegov pa težnje o komandar 64 županije najluđe ta oni su dosta kad tamo negde početak 21. veka, dok je u Mađarskoj još vladala socijalistička partija. Oni su bukvalno tada bili kao neko ko, ko čiji trenutak u Mađarskoj još nije došao, oni su ovdje dolazili, po selima su smrdili u vidu 64 županije i ostalo, pravili te neke mađarska ostrva, mađarski festival ovog i onoga. I oni bi se tu uvijek pod firmom kao, a, eto, mi se malo okupimo, obučemo narodni nošnji, kuvamo gulaš i tancujemo, a ono, onda dođe ili ih podrži govor, bit će ovo opet Mađarska da. I pički Mađarska. I to se bilo onako, ovaj, naš, a, u ime mira u kući je to bilo gurano po tepih, ali bi recimo kad se javnost alarmira, što je meni najdraže i najlepše, uvijek bi neki, do, neki Mađar car iz te srednje rekao, ej, ljudi, onako, ja razumijem što ovi pričaju, evo, pa, pa javi ostalima. I to je uvijek bilo super i to je nekako najbolji primjer kako antifašizam treba da funkcioniš u praksi. I uvijek bi se neki ono, lik rekao, kaže, znate vi što ovi tamo rade. I onda, to, i onda se lepo u javnost ono, grakne i to stane. E sad, dolaskom SNS-a na vlast, se isto dešava, javnost grakne i ništa nestane. Znači, došavši u Mađarsku na vlast, Orban je takve pokrete u svojoj zemlji bukvalno, naš, mislim, u Mađarskoj od, od pada socijalizma do danas postoji samo jedna organizacija koja je de facto zabranjena, to je taj neki mađarski nacionalni pokret, onaj Mađar Nemzet i ne znam kako se kaže, Mozgalom, ja mislim, da. Ne pokret. Ovi, a ti pravili racije svaki dan. E, pa to su baš, ne, to su da. Baš kao Hitler varijante. Logo im je strelasti krst. Da. Znači, to je jedino što je zabranjeno i uvijek je zabranjeno. Sve manje od toga, sve što baš nije strelasti krst je dozvoljeno. Znači, imaš Mađar garda, imaš 64 županije, imaš razne te neke lovce na migrante i kao takvi, znači to nekako lepo se nadovezuje, na znači ono kao na, na iste, ta, na istu, na sličnu ekipu po Vojvodini, gde sve to našli su se na zajedničkoj temi mržnje protiv migranata. I sada kada imaš s jedne strane, jel, ono kao, imaš u, u Mađarskoj ultranacionalistu gotovo fašistu Orbana i imaš sličnu kolegu u Srbiji i njegovu bandu na vlasti koji su isto nastali iz srpske fašističke stranke, srpske radikalne, oni se super razumeju i onda lepo znaš ima taj neki moment tipa što si ti rekao oni nama kažu da Republika Srpska treba da bude u sastavu da. Srbije da je to prirodno prirodno da a, on, a mi njima prečutno mislim kao za domaće potrebe kažemo ni pedalj Vojvodina znači da ćete vi nama srpsku tinu uzeti al onda to da u poslednje vreme mlađi imamo suludu situaciju oko Vojvodine da oni šuraju s mađarskim fašistima koje finansira Orban direktno a nas, kada uslovno rečeno, Srbe iz Vojvodine gledaju ne, sa podozrenjem, da, da. Nešto je potpuno suludo, da onako imaju prave pravcijate mađarske separatiste, koji po selima, ono, za sada su, jel, kako da kažemo, ono, na nivou kulturno-umetničkog društva, ali glavna frka kad treba dizati dževu protiv nečeg, kao, protiv kao ono, je kao ali... vojvođanski Srbi koji se nisu dovoljno prisajedinili. Pa naravno. I onda bi to tako fenomenalno. Pa zašto se bore protiv svake građanske inicijative? Jedini mislim, ljudi koji ukazuju na te stvari su ti onako mađarski antifašisti i isti ti vojvođanski Srbi nedovoljno prisajedinjeni. Ne. Pa dobro, majkom, ako mi tako želimo da, znaš, ako smo mi ovdje... Zašto ne razumeš, oni su Arijevci jedni drugima, no, shvataš, oni sebe ubede su Arijevci i onda, onda su im potrebni njihovi neprijatelji da bi, jel da, njihovo ali, Arijevsko poreklo došlo na, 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 na video. Ne, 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 i onda, pazi, sad, sad, sad stiže sljedeće, znači, Liman je prvo to, si ti našta ličan, ti si isto sam rekao, od svih tih jadari koji su radili, ono po stubovima Park City-a. Pa ja ne znam, čovječe, da sam platio one, on, u Park City-u kvadrat košto najviše do tada u Novom Sadu, se sjećaš, to je bio najskuplji, su bili najskuplji u svoje vrijeme gradnje i prodaje su bili najskuplji stanovi. I sad su najskuplji. Ima nešto možemo među vremenom skuplje. Sad su najskuplji od novih stanova. I dalje Park City. Pa, de sigurno. Si jebote da ti, ti onako jebote, mislim, za te paru ću da mi zgrada iz polja izgleda lepo. A ne da mi praviš dane na Gornog Karabaha u srpskom Sarajevu usred limana. Vidio si ovaj onaj odvratni licemerni odgovor ovog gradonačelnika koji je poslao nakon što smo to nije licemerni, to je opasno, to je to je bezobrazluk. To je to je to je čist bezobrazluk. Zamislite, prvo apostrofirao lepo, imamo da. Pobunjene mesne zajednice koje su gradu slale. Zamislite, molim vas, šta oni stavili? Zvanična da. Mesna zajednica je ima nešto protiv zastave. Uputila pa dopis kom se žali da. Na srpsku zastavu. Pa, šta to oni imaju pred... Da, da, to je srpski zastav. Ajde mi namolamo, namolamo tebi na kuću srpsku zastavu. Ajde idemo, ajde, idemo. Ajde, da, da, da. Ajde ti namolamo, na svaku kuću tvoju dva... Što je najgore, on će sada to i da uradi. Znači, ja kao ću biti kao nema ništa protiv, pa će da kroz zube dopusti da mu namalamo. Pa neće. Ali u principu da, ajde dođemo noću, pa ti to uradi. Neće, nego će reći, neće, o tome se radi. Neće niko njih zvijepo. Znači, mi kad krenemo da pričamo o ovom problemu, znači, prvo, prvo se čak treba krenuti sa ono šta je dozvoljeno, šta je protivzakonito i šta prvo estetske prirode, mislim, to je ljudi nakaradno. Prvo to ni na šta ne liči. Drugo, ima to je, i treći čak motiv. Što je treći znači, motiv? Ali što da kreneš samo od toga? Ko to radi? Znači, ko, ko ide okolo i piče? Znači, postoji zakon o zastavi. Znam, ali ono kao...
ima postoji razlog. Na šta to liči? U, to je, usvinjili su. Jezivo izgleda. Znači tamo kad ideš da kupiš da. Ono Moldavije, Nagorno Karabah. Napravili su Nagorno Karabah, znači jezivo je. To je bukvalno kao neka zemlja, Novi Sad izgleda kao da je u predaku. Pa onda kako su oni selektivno birali gde da stave? Pa kako su išli u tom sobom? Birali su tamo. Su išli u tom, gde su? Išli su po glavnoj ulici Narodnog fronta, gde su izgubili. Mesne zajednice gde su izgubili. Tako je. Mislim, to je bukvalno to je isto. Znači, tako sluš, je, to je isto kao obeležavanje Davidom i zvezdama izloga pobunjenih. To je radikalski pristup, da se klasična radikalska fora, da se izvrši pritisak na ljude koji ono imaju nešto protiv, koji se bore za za slobodu, pravdu i jednakost, da. Koji znači i to je ono to je zapravo to je jedna vrsta pretnje. Mi znamo gde živite, je, označili smo. Označili, kad da. Bude bila kad čim se desi neko odsustvo i suspenzija zakona i pravnog poretka, tako. Naši stižu tu da pljačkaju da, i biju. Da. Znači kao prijedor, stavite a njegovo, svi muslimani imaju da. Staviti beli čaršav na ovaj kako se zove na prozore da znaju naši da pljačkaju jebiga. Da. Znaš. Ne. I on ne ovo je jezivo. I sinoć sam baš ovaj video jako zanimljivo jer je ekipa iz mesne zajednice Limana 3 imala izdali su stolice, ljudi su napravili sastanak ispred, ih vidi šta rade, znači transparentno, normalno, izašli ljudi i pričaju, jedan sam prošao i onda shvatiš zapravo uz taj njegov odgovor koji je onako koji je baš ono, ljudi, pokvaren oni se ničega znači, ne plaše to što je on odgovorio tu je niz pretnji, licemerja i to je bre pokvareno. Ja, stvarno, aj nas trojice da odemo noću u dva, da organizovano da ti izmalamo celu ulicu svoju, kuću, da u celom dužinom kući izvučemo srpsku zastavu. Ovo će reći, ovo će se slikati pored, reći super. Pa to da, to sad. Ali da smo to uradili pre njegovih popizdavi. Tako, svakako. Ne, on popizdaći on svakako. Popizdaći na u sebi. Pa ko će trebati da ti naravno, u sebi će popizdati. Znači, neće neko guču da ima u stanu. Svi će guču da odu tamo se napiju, da skaču u brlju i posle se vrate kući, neće cirkus ljudi u kući. To ti je stvari na prednjačkog govnarstva. Ti sad da kažeš bilo popizda bi, ali bi on sad sam na malo to na kući i držao bi to par mjeseci dok se ne zaboravi. Pa da, pa da, pa da, pa da. Pa bi onda, ko nam lego na zvono u 8.50? Verovatno čita vodu ili nešto. Ovo je kod nas čitaju vodu, naučite da čitate vodu na drugim stanu. I uglavnom, teo sam ti reći da sam i tako prekinuo tog misle. Znači, Vučević, verovatno. Vučević došao da kaže, šta bre, evo malo sam kuću. Da kao ajde sad izabiramo kuće funkcionera pokrajinskih gradskih i ostalih i da im izločimo srpske zastave. Da, ali ono kao pazi šta on radi, to je 2021. godina. Mm. Mi imamo problem sa Crnom Gorom i imamo ekipu koja radikala preobučenih koji idu i crtaju srpske zastave na kući neistomišljenika političkih. Pa to je zastrašio ljudi. Gde mi živimo? Gde smo mi došli? Gde se mi krećemo? Kako će se ovo završiti? Ja stvarno... Ja sve što imam kažem na ove, ne dajte se zastrašiti. Znači, nemojte da budete zastrašeni. Oni samo ovo i radi da bismo mi čutili, da bismo trpili njihov teror. Ne dajte se zastrašiti. Jedna od tih stvari... Ako postoji stvar koja se oni plaši, to je samo organizovanje. Znači, videli smo da su oni jednostavno izludili do vrha. Predsjednik države je poludeo zbog mesne zajednice. Pa zato su poslali opet. Šta je bilo? Desilo se da se grupa ljudi na jednom mestu za sada, da se to potrebiti, ne može potkupiti i uplašiti. Pa da. I sad kao to njih izluđuje, jer oni ne znaju šta da rade s ljudima koje ne možeš uplašiti i ne možeš kupiti. I to je jedini lek protiv toga. Koliko mi budemo hrabri, toliko će nas biti. Baš ste nas iznenadili svojim prisustvom danas ovdje. Da, veliki, mogla bih reći, jedan od najvećih fanova. Ovo posle smrti mog supruga, ovo je najveća radost za mene. Alarm! Svakog radnog jutra od 7 do 10 sa Mlađom i Daškom. Hoću čut solo, čestitam mlađe Viki stranicu, vidi za Elizu, vam zvoni interfon, pa jebi. Hvala vam, divni ste ljudi. Nisam još stigu, gledam. Furterese se zvala u originalu. Furterese. A posle su promijenili ga za Elizu, pa bio zarebljen za ljudnu Terezu. Ko to zvoni tako rano u dobini radijskog mira? Pu, da ne sad. Nije naravno da je bio neko ko čita vodu, nije konkretno za nas. Ili postavlja bombu na vrata. Jeste, da. Mislio sam na ovu nagazno razmazno mina. Milo napravio pobunu zbog kokaina, ne zbog vladike. Tako, pa kako blic bi biti tako... Blic, brate, baš je pao u dubine srpskog telegrafa. To je ono baš ono bulja novinarstvo. E, Putin i Šojgu su zajedno odmarali. Znaš šta se priča pod dnu Twittera, pa ćemo tu... Znaš kao Brokeback Mountain, ova fotografija. Putin i Šojgu se zajedno odmarali.
E, slušaj ovo, slušaj Vučević isto. Zalaže se da se Čanak i LSV izbaci iz gradske koalicije. Kada, spremate se. Spremaju se kao gladan srati da ih izbace, razumiješ? Maturi, kakav sukobe. Dosta mi je, znači, sad sukobili su se koparčeta hleba na zadničkoj večeri kad su mazali paštetu od fazana. Na, ono kao, ju, znaš kakav sukob, ono, neviđen. Ali najbolje, juče me na počinak ispratila vest kako je deo opozicije razočaran sporazumom s vlašću. O majko mila, kao o izbornim uslovima. Ali meni je super kako je ovaj SNS rekao ovim tip Evropi, kao, bo voli, nećemo ništa. Ne, on je rekao, ajde, dajte im kod se, dajte da se pojavljaju na nacionalnoj televiziji, ne može. A meni je najbolje to što kao sad ta Evropska unija mora da kaže kao fazonu, Srbija je autokratija koju nije moguće sprovesti slobodne demokratije. To kaže Švedska samo. To samo kaže Švedska. To Evropska unija ne govori. Pa da, ali kao to će Švedska kao država da je da, ono neki da. Neka njena Srbija institucija. Srbija je autokratija koju nije moguće sprovesti slobodne demokratske izbore i kao i mi priznajemo tu vlast. To čak neće ni Švedska, ovaj. Pa kao što onda? Ambasadorka reći, razumeš? Da, kažem, nego će neka švedska parlamentarna grupa. Neka grupa ne, u svakoj svake od zemalja pojedinačno će parlamentarna grupa za praćenje razvoja demokratije u svetu reći da smo mi bolji. Za Mađarsku i Poljsku ih zavole. Pa šta radi Mađarska i Poljska? Meni to nije jasno, što Poljska jebote kolka je. Pa i pa da, i pogledaj šta se razdešava. Pazi, nije mi jasno kao što znači, da, mi nismo ni članovi. Da. Pa da, bre, šta ih zavole, mislim, znaš. Ali uopšte to kao. A kad, kad članovima ništa, mislim, šta će na šta? Kao čemu, znaš, čemu služi moderacija Saveta Evrope, OEBS-a i EU kad oni kao nemaju nikakvo, znači, moderacija bi trebala da bude, to bi trebalo da bude neki autoritet, neko lice ili organizacija koja garantuje da, znaš, kao moderator bi trebalo da ima neku moć. Ajde tako kažem. Da kad si ti ja nešto sporečkom, pa uzmemo moderaciju, medijaciju, kako već hoćeš, da nađemo nekog da nam, taj bi treba da bude neko koga svi poštujemo i za koji ćemo na kraju krajeva koju odluku on donese mi poštovati. Ovi sedi pored i gleda kako SNS lupa kurcem po čelu opoziciju i govori kao, a bilo bi lepo da im date treći kanal. Od... Lupiti ih malo po obrazu, ne vidite samo po čelu. Bilo bi lepo da im date treći kanal od 2 do 4 ujutru da se tamo pojavi. Ono, ne damo ni ne, to. Daći mi im nelju dana pred izbore. Ne, za sad, daći ne, razumiješ, daći nešto što... Za sad jedino na šta su pristali je da ne otvaraju fabrike 7 dana pred izbore. Pa da, neš dati za... Koliko je to dobro. Vučić koji, a Vučić koji ne zna da će se kandidovati. Svi to? Ne znam da, da nisam siguran. Još nisam odlučio. Da. Još nisam, i onda kao onda ga, Dačić ga moli, kao, molim te, nemoj na zezati. A on se dodiraju po intimnim regijama i govori, ću ne znam, ću ne znam, molite me još malo. Ja sam to vidio, sam to vidio u pregledu dana ili u nekih ili na jednom vestima, kao gledamo, no, onda, ko to, no, te, no, što neki neko pozorište, jebote, ovaj kao, ovaj ne zna da se kandidati, na to Đilas izlazi i kaže, on ne zna da će se kandidati jer nije siguran u pobedu. Aj, to molim te, ono, ajde, don't stani. Fuck me without a dick. Da, ne, ajde, nemoj, riđi, ono. Beži. Ono. Da, no, no, nemoj. Naši, kao, i onda kao, čekajte da objasnim. On nije siguran da će pobediti u prvom krugu, a u drugom krugu nema šanse. Čeče, ono, molite, zaplet, smanji zaplet, ribu, pobiću decu. Da, zaplet, ono, kako se zove, ono je presudsko film, ono, operacija, kako se zove, ono ime nije nekoliko, onih filmova iz 80-ih, koji su domaći domaćih da, krimi ne, znaš, to, operacija krug, pozorište neko, ono ne kako se pozorišna veza znači ovo, ovo je baš zaplet pozorišne veze ja kao zašto onda se pitaš kao kako moguće da da Dragan Đilas koji je kao prava opozicija kao da on učestvuje u Vučićevom ludilu i da on sam nama izađe i kaže da da nije ni kao normalno da okleva kad ne zna da li će pobediti. Pa evo ja ću vam reći obojici pobediće. Da, da, gle čuda. Mislim, kako ti kažemo, nema ti kažemo. Ko ima RTS Pink Happy, taj će pobediti. Prvo da, ono. Prvo da kažem tebi, Dragane, evo, ne moramo, mi za nijansu simpatičnije Vučića. Da, ne moramo da se nađemo. Vidi, pobediće, i nemoj, a onda da kažem Vučiću, ej, slušaj, ti kažem. Pobediće. Radio sam istraživanje, I did my own research, da, kao antivakser. Ono. Tako je. Sedeo se kuće. 15-minutno istraživanje po kanalima, televizijski se vrte. 15-minutno, 15-sekundno. Pa, mislim, vidiš, prebaciš pogled. 15-sekundni izlazak na ulicu mi je on rekao. Vidi, ovaj, kandiduj se, pobedit ćeš. Pobedit ćeš, 100%, ti ja kažem. Ne znam. Molim ti samo da mi ovu konsultantsku uslugu, da mi platiš 1 milion evra, bilo bi lepo. Može. Pošto sam odradio, a Đila su besplatno, da kažem, pošto kažem simpatičnim od Vučića, pobedit će u prvom krugu. Znači, vidi, Vučić ne raspisuje izbore koje ne dobija. Čim ima izbora, čim će biti nekih izbora, on, a čim ih je, a, ok, ako, im, ako čak nisu redovni, a ovi će, jedni će biti redovni, predsjednički će biti redovni, a smrljeće ih zajedno u iste sa svim ovim ostalima, tako da dodaće beogradske i dodaće republičke, kako da vam kažem, vi ćete na tim izborima koliko budete učestvovali, evo mogu bukvalno, čini mi se da znam tačno rezultate. Znači, u Beogradskoj skupštini ćete super proći u odnosu na kako ste prolazili, ali nećete imati većinu, ako, mislim, govorimo ako se ovako budete nastavili ponašati. Ove, da u Beogradskoj skupštini ćete osvojiti zajedno opoziciju imati 36%. Onda će, ovaj, kako se zove, u republičkim ćete osvojiti, recimo,
od 250 poslanika, oni koji nisu pod direktnom kontrolom SNS-a bit će ih 50-ak. Onda ovaj predsjednik će biti Vučić u prvom krugu. To je pod uslovom da uđu u izbornu, da ne bojkotuju. Da, kao pod uslovom da svi izađu na izbor. A cilj mislim da kreće, znaš, ono što neko reče, izaći će svi na izbor, jer opozicija ne može priušti sebi još jedno. Sebi, oni moraju da uđu u parlament pošto po to da bi mogli nastave da postoje. Da. To ti ono live to fight ono another day. Znači moram da uđemo, moram da presedim u prvu, moram da uđem, znači moram da jednostavno neke stvari učinim ustupak neprijatelju da bi dalje bio u igri. A oni ne mogu da sebi da priušte više, ne mislim, ko, njih niko ne finansira. Znači ja ne znam stvarno, znači ja kapiram da ono, narodna stranka, recimo Vuka Jerović, ajde Đilas ima otrovno mnogo para, stvarno, ono, može da finansira sebi sve ide osnovo, ne znam, ono, društvo podvodnog hokeja, pa bi mogo da ga bez jedne dobija. I to kako, ono, to kako je ta partija organizovana i šta radi, koje akcije preduzima, ono, prilike imam utisak da Đilas bira svakog dana da li će otići na malo jaču večer ili dati za partiju. Pošto to što oni radi izgleda kao da se bez dinara radi. Znači, znaš, onda kad se anarcho-sindikalistička inicijativa bolje malo organizuje za nešto, to bude kudi kamo profesionalnije i finansiranije. A ovi su, dok na primjer za stranku Vuka Jeremića, to mi je totalni, ono, pojavi mi se džinovski znak pitanja iznad glave, kao kako to može? Da, o, kako to? O, zašto to? Pa ne znam. Mislim, na kraju da stignem do onog potpunog, punog kruga paranoide, sam u fazonu kao ono SNS-im preko nekoga, da ni oni sami ne znaju da oturi pare za nastavak političkog igranja, da čisto ne bude mrtvo more u Srbiji. Mislim, kad im ofuli svih 100 klikera, onda im da dva da bi mogli jer se njemu igra. Jer se njemu i da jer se njemu igra, da. Vrati dva komada. Vratim dva komada, da se ovi pojavi sutra na ovom klikera. Da, mu glupo da sedi i da zvecka klikera. Pa, da, i na kraju krajeva on mora da bude, znaš, mora da nekog pobedi, ali ono, dugo, znaš, mislim, moraš, kad fali neprijatelj, izmisliš ih, da. To je, znači, recept svake autokratije, da kad ono, ako budeš ostavio stvari, tako mi se ti stvarno, ti moraš da opravdaš zašto si tako lud, i zašto toliko maltretiraš sve žive, znači, to je u veći, znači, ti onda kažeš, to je zato što moji neprijatelji samo što nisu, čim ja malo prestanem da budem lud, oni će zavladati. 9 je časova. Radio Taško i Mlađa. Prvi program. 9 sati i 9 minuta, ulazimo u treći sat naše emisije, tradicionalno ćemo malo bisreti svetske teme, jedno od njih svakako je da je najveći svetski penzos, Jeff Penzos odlučio da bude besmrtan, pa ćemo o ovoj smrtnosti i besmrtnosti razgovarati u narednom periodu i još nekim temama, recimo Šojgu i Putin su jako lepo odradili, Brokeback Mountain moment, pa ćemo o tome isto. Kaže, uvijek kad Daško daje primjer mali, slabije političke skupine nasuprot velikaša, uvijek siroti anarcho-sindikalisti budu predstavnici obskurnosti. Meni najdraži, mislim, ja sam jedan od osnivača te organizacije, tako da, uvijek u mom srcu. Ali ne, stvarno, hoću da kažem, hoću da ilustrujem ono političko nemanje, mislim, znaš, ono kao, imaš s jedne strane stvarno primjer, neče kao što je ta ekstremno levičarska grupa, da je stvarno stvar se drži na entuzijazmu članova. Člana, eto, nekada čak i člana, ali ovaj, ja sam pro toga imaš kao partiju koja pretende da preuzme vlast u Srbiji koja politički može da uči od ovih prvih, razumiješ, mislim, stvarno je ono. Mislim, ne u ideologiji, govorimo o samoj tehnologiji, da. O samom ono, političkoj veštini, da ono kao pitaš se jebote, ovaj stvarno svaki dan, kao da svako jutro sebi, Vučić kao da svako jutro sebi smisli opoziciju kako mu treba za taj dan. I ovi urade uvek, ovi u 99% slučajeva urade nešto što njemu treba. Ne. Znaš, to je prosto wow. A neki se bez veze spremaju se ko gladan srati, mislim, to je to. Ne. Ove, kaže, a možda si se setio Asi, jer mlađi dan si do ambasadu Grčke. Da. ne, mlađi je bez ovih, kako se zove, rekvizita. Dakle. Ove, treći sat, to ćemo, pa ćemo, onda ćemo... Joj Bože, Miloš Jovanović, onaj ostaci zaklonog DSS-a iz Vučićeve bulje. Aha, predsjednik koalicije, nada, četiri slova. Nada, mogli ste, nada, četiri slova. Joj, tužno je sve to tako. Koalicija Nada, Demokratska stranka Srbije, pokret obnovine, kralje obnovine. Čekaj, srpski pokret obnovine. Čekaj, to je čovjek kod koga para od nise nije pala, jel da? To je onaj što kasnije došao, on je jedan došao kasnije kad su Ović podijelili pare. To je onaj debilko što kad su mu donijeli letke za prethodne beogradske izbore zaboravili da sklone fakturu na kojoj je pisalo platila Srpska napredna stranka. Sećaš se njega? Joj. Znaš njega? Da. Znači, njemu su dostavili
dali gomilu kao letaka za beogradski izbori, sad na onim paketima iz štamparije bio je invoice, ja bih ga bio nekako se kaže. Da, je pisalo koja faktura. Faktura, da. Na fakturi je pisalo kao naplaćeno, kao platio pravni subjekt Srpska napredna stranka Lupić u opštinski odbor Beograd. Znači, to je toliko bilo dobro. Znači, da, da, kao i kad odeš... Da li to bila subverzija ili je vašluk? Kako se znači, ja bukvalno kad je bio... Ne vašluk. Kad je bio... Ne, ni, mislim, da, vašluk je vašluk. Da, vašluk, slučno, da, da, da. Slučno. Pa to ono kad mi mislimo da, da kad im dajemo moći... Ja, zašto tražimo logiku i, i neku povezanost. Znači, kao mi stvari... dostavili, oni ljudi vidjeli. Ali jako puno još... stvari se desi, samo eto tako, jer ljudi ne rade ništa. Kao kad smo mi došli ovaj, tamo, kao vidiš, kao pokret Leviatan ima prostorije da, da. I ne znam, srpska desnica, ono stoje za, za, zadenuti računi, drugar ja prolazimo u Gavrilo Principu u Beogradu, drugar ja prolazimo, rekao, pogledaj stigli im računi, da vidimo koliko plaćaju, kao, kaže, ovaj, ja rekao, nima baš koliko ćem računi, znaš, kaže, kaže, ljubav je sam, kaže, a pogled na koga su računi, a ono računi, Srpska napredna stranka, Stari grad. Sve jasno, sve jasno. Fenomenalno. Who wants to live forever? Kad je Peter Schilling emigrirao iz Austrije u USA i promenio ime po važećem kursu i postao 50 cent. Da, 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 da. Slušali smo Cult, she sells, and she sells shells on the seashore, but shells she sells are not seashells. Bravo, bravo čoveče. Ovo mi je najveći uspjeh. Najbogatiji čovjek na svetu želi da postane desmrtan. Osnivač Amazona koji je bizla presušio finansira biotehnološku kompaniju Alkos, Altos, šalim se, koja istražuje kako da preokrene proces starenja ćelija. Ne možeš, prijatelju, ono što te čini živim te ubija. Kisik te jebe. Life kills. Prijatelju moj. Life kills. Kisik te ubija. Tako je, svi mi oksidiramo, korodiramo, tako da ne kažem. Je, korozija, samo mozak korozija je uništila. Korozija, korozija je večna, zapamtite. Ove, težak 201,3 milijarde dolara. Ali ti razumeš, mlađe. Težak si zato što ljudi crkavaju u Amazonu. Pa ne. Ove, s druge strane, aj, ovako, pogledamo fotografiju njega. Ako izuzmemo taj ove, ludečki pogled i ćelavost a la Lex Luthor, ali ajde ostanemo na ćelavosti. Ajde ti prvo nađi lek za ćelavost. To bi pa, to bude lakše nego lek za smrt. Pa da, pa ćeš onda, na, i već postoji čaj protiv smrti, pa baba, okay. Baba ga pravi. Preokreni ti ćelijski proces da tebi izraste ponovo kosa, moj prijatelju. Je. Uzmi mači u travu, u očajnicu i petkom ovaj, skuvaj čaj ćelu. I trljaj ćelu da vidim očajama. Mokraću device i pepeo. Ne treba milion da daješ naučnicima, daj samo babama, našim vidovitim babama neka istražuju i rešit će. Ali ajde krenemo prvo redom. Dakle, prvo ćelavost... Slušaj ovo misl od koja će mnogi libertarijanac da umre. Ajde. Niko na svetu ne bi trebalo i ne bi smelo da ima 200 milijardi. Tako ne bi smelo. Je, tako je. Zato što ima jer krv piše i ovi što su zaposleni niko kod njega. Niko ne bi smelo da to ima. Znači, treba da postoji, ja tvrdim da treba da postoji, kao što postoji minimum wage, treba da postoji maksimum wage. Čekaj, izvini. Imam jedno. Kao što ima minimalac, čekaj, treba da postoji dva, maksimalac. Možemo ubiti dve muve jednim udarcem. Slušaj ideju. Naučnicima nudi plata od milijon dolara godišnje, recimo. Da to pode, mi imamo jednog jako dobrog naučnika, zove se Željko Mitrović, ne znam da znaš, on je onako inovator. Pa bilo bi previše dva tolika humaniste, genijalce. Pa neko ovaj ode tamo da radi i razjebaće njega, razumeš? To je idealno. Pošalj... Ko će koga razjebati? Ovo, Željko Mitrović je mu propasio. Kako bude, bude pravio još zadnje, jedne... Zadnje ture Željkovih izuma su totalni perakovac super genije. Znači sve acme. Sve mu acme. Znači da, one skije sa rošulama, one neki bukvalno samo... Hoda po vodi. On hodanje po vodi. Da, samo da uvodi stizu trkačicu. Pa forest, ja ne znam što on tačno radi. To. Crta tunele. Znači, masnom farbom, crta tunele na planinama. Bezobrazan, bezobrazan govna čovječ na Twitteru, kao kačio to i onda je napisao zašto, ne znam. Sledeće ovaj... vino u vodu i slično. Ne, to je super, ja podržam svako spredanje sa religijom, pa makar je Džejka Mitrovića. Ali je ovaj, bilo odvratno nešto napisao, kao šta ti ovo, ne znam što je rekao, kao, to mi je sirena da trubim da mi se pešaci sklone s pešačku kad im je crveno. Znaš, da, to bilo bi zavrlo. To je bila odbrana njegovog sina. Da. Ona je prelazila po crvenu, su platili masno da ovi veštaci kažu da je bilo crveno, a nije bilo crveno. Znači to je jedno na stvari da ono kao poepotan. Ja znam, mislim čovjek koji je izjavio bilo je crveno da taj sad ono sere pare. Ono. Znači od prilike ono, mogu znači koliko je plaćeno tome da bude da je prešlo na crveno. Mislim da kako je, znači ono, pešački prelaz je sam, za te, sam po sebi ti je crveno svetlo za vozača.
ti kad vidiš pešački prelaz I na njemu pešaka, to je za tebe crveno svetlo, razumeš, kao ne možeš da zgaziš pešaka, ne mislim da možeš da zgaziš pešaka inače. Ali kao pešački prelaz je u slučaju da ono, ti si u kolima, tu pešak je vladar pešačkog prelaza, možda spava na njemu jebote. Ne, pa sva je druga stvar, zove se 50 km na sat brzine u naseljenom mestu. Ma i to, učiniš 80. Kažem ti, 50 na sat do, će ti de, će rešiti prvi problem, moći ćeš da zakočiš lakše I drugo, ako ga čukneš, sinu. Nećeš ga ubiti. Njegov sin koji je ono uradio što je radio, znači, da, lagali da. Su za brzinu, jedan veštak je lagao za brzinu, drugi veštak je lagao o boji svetla na semaforu. Da. I sad ovaj napravi kao, moram da napravi sam ovdje, mi se pešaci sklanjaju kad im je crveno svetlo. Znaš, ono džubri. Pa govnarstvo, pa mislim sve je govnarstvo. A o tome ti pričam, to je mali problem kad imaš ti jako bogati ljudi u jednom trenutku više ih ne zadovoljava to da nešto kupi, nego taj moment dominacije nad drugim ljudima. Ali ta neka dominacija suštinska, tipa da ti objasnim koliko je tvoj život u mom vlasništvu I koliko jednostavno meni je smešno kad ti umreš. Matri, on se pre... Znaš, meni je smešno kad ti umreš. Se... Meni je tvoj bol za bancijem. Ne, čekaj, za bancijem. On se pretvara nekog ludog šeširđiju, razumiješ? Ono, ta spečenost od tih solarijuma, ta kosa suva, ti pokreti rukom, znači sve to je jedno ludilo, potpuno, ako dok čovjeka isto u pogledu imaš, evo pogledaj, jel tebi izgleda, ali da jel ti izgleda ova faca, razumiješ kao ono prodavac, ono, karte za put na mjesec, mislim, znaš. Ima to. Bezos izgleda kao ono, vilan iz filmova. Izgleda kao Lex Luthor. Izgleda kao Lex Luthor, izgleda kao neki koga treba da... Kao Superman treba da... Samo Kapetan Amerika ga može zaustaviti. Pa da. Izgleda kao negativac I superherojski filmova. Da, ima tu neku Bond vilan jebote. Baš je čovjek koji ono buši tako. Planinu na Fidžiju da bi unutra smestio sedište svoje organizacije koja tako ucenjuje vlade. Tako inače će nam svima otrovati vazduh. I traži. Vodovodi, baš je Dr. Evil. Dr. Evil, je. Izgleda Dr. Evil. Ima mini Mija, garantno. Znači ima mini svoga, ali mislim šta drugo može tera čovjeka toliko da bude bogat. Znači trebalo bi da treba uvesti maksimalnu zaradu. Znači u fazonu treba da postoji krov. Ovi se stalno ovi ultrakapitalisti argumenti me kao to bi sprečilo ljudsku kao želju za napredovanjem I takmičenjem, a odatle da ne ilazi sav progres. Pa verovo ili ne. Znači to iz toga ne ilazi samo progres u vidu halavosti. Jer ljudi koji imaju kreativnu potrebu imaju taj creative urge, kako se to kaže, oni je imaju I pre nego što čuju u životu da postoji novac. Znači ljudi koji imaju potrebu da nešto kreiraju, da izmišljaju, da stvaraju stvari koje ne postoje, da menjaju svoju okolinu, da od praznog papira načine knjigu. Znači to su jednostavno to su takvi ljudi, oni iskreni inovatori I ono tako kreativci je. Nisu motivisani novcem. Tako je, što Tesla Fest je dokaz toga. Tesla Fest je najbolji dokaz toga. Bukvalno uvijek imam da pokažem Bezosu, ovaj kao prijatelju, sva tvoja priča o ljudskoj o lovi kao motivaciji za progres pada u vodu kada dođeš. Kada vidiš ono to sad ovaj dan da bude. Motor na barutno punjenje. By the way, ovih dana bi trebao da bude Tesla Fest. Pa prošle godine ga nije bilo, bio nešto jako zbuđen. Da li će ove godine Mislim, ja zamislim, ti možda zamisliš koji će... Ne možeš nešto problem, dosta ekipe sa Tesla Feste sad usunesu. Ne, dosta ekipe sa Tesla Feste umrli su antivakseri. A no, joj, to je problem. Ti će biti smotra nade. Ja ću da ove godine idem ponovo... Biće prirodna vakcina. Ove godine ponovo idem, biće prirodnih vakcina. Tesla je predvideo COVID. Tako Evo šta je on rekao da treba uraditi. Umjesto što se vakcinišete, propustite struju kroz testise I držite se za uši. Biće Daško Milinović čovjek koji je izmislio baterijsku lampu za sijenje kroz jaja. Kroz jaja I to isto. Ja svoj štand na kom ću to da radim. Sedim, platim 250 dinara I sijem kroz jaja. Sijem kroz jaja sebi I vama. Sijeć jaja u svakom periodu. Znači, još jednog čovjeka, pa budemo sijemski blizanci. Kompanija Alkoslabs ranije ove godine potvrdila da je prikupila 270 miliona dolara za istraživanje potencijalnog reprograma ćelija I tehnologije koja bi pomogla u pomlađivanju životinja, što bi eventualno moglo I da se primeni I na ljude. Treba malo podmeno. I konje podmlađuju. Ćelijsko starenje, ili aka jedino starenje, je, mislim, nemoguće okrenuti. Kao što, znaš, postoje stvari koje ti sve pare na svetu neće moći. Možeš da zameniš ćeliju. Sad, gde ti možeš da postoji šansa, eventualno. Je da ti neko vreme možeš da možda usporiš starenje, tako što ćeš da ubaciš ćeliju. Pa, stem ćelija, nedodeljen ćelija koja će postati ćelija koja tebi treba. Sada, kako napraviti ovaj, to nešto što će da, ono, da kaže ćelija da se... Zgojili uvo na leđima miša. Jesu napravili ljudsko uvo na leđima miša. To nije bila zebancija. Kao sam uspio slomiti. Ali mislim da je bila zebancija. Ali je I više onako izgledan kao iz ono nekog Austina Powersa, šta doktor Evil radi. Uzgaja ljudske kite na kravnjom čelima. Uzgojili...
ili slično. Za dvostruku mužu. Za dvostruku mužlju. Si ubio nekad muvu, kaže poruka. E pa mi smo za njih muve. Da, da. Ove, ne zaboravim da se akredituješ da te ne istaraju kao prošli put. To je bilo pretprošli put. Da, da. Ove, čuo sam da Željko Mitrović umro. Da, to je dobar, dobar troll. Hvala vam za odličnu muziku na moj rođendan pola veka postojanja. Pozdrav danas DJ I dale za velike I male. Ej, 50 godina čestitamo. Prvih 50 godina. 50 godina slušalca. Bravo. Srbije. Ove, iako se sad malo zna o ovoj kampanji, pa zato što sad upravo smišljaju šta će biti kampanja, pošto im je ponuđen novac, prvi zaposleni ukazuje na vrste tehnika protiv starenja koje bi laboratorija mogla da proučava. Dakle, tehnike protiv starenja su krenuli. Znači, oni su krenuli te kao stemće, ali... Jedna je, da li... ovaj, zna se šta, krastavac na facu. Je no, tako? Tehnika protiv starenja, narodski. Znaš, si njemu uđe 270, ono krastavac na čelo. Evo, šta sam uradio? Kralje 15 godina. 15 godina ste živjeli milion dolara godišnje. A dolaze, dolazi na tajno ostrovo. Da, a ovaj leži... Gase se radio veza, ulazi ovaj u bunker, leži, lipih vodi, 50 metara. Ovaj kaže, dođi, kao šta je ovde? Ne, ali ulaze sve kao dolazi helikopterom. Gde ide? 2027. Gde salaze istraživanje? Ne, idemo u kuhinju. 2027. Stiže helikopter stealth. Da, sa ovim penzom. Ulazi u zonu bez radiosignala. Silaze liftom na 70 spratiško zemlje. Ubušen u ostrovo, 70 metara ispod zemlje, tako. Jedna čelična vrata, tako. druga ulaze, naružni stražari, ulaze lik na dasnicu. Ne, ulaze, skreću levo u kuhinju, to je najbolje, ček ne uđe, ni u prostornosti istraživanja. Prođu tu neku volu, gde sve plavo svetlo gori. Da, baba sedi, neke, baba. Znaš, on je ekrani providni. Sedi Mira Banjac sa crvenom sijalicom. Znaš, on je veliki providni ekrani, da kao pišeš, da rukom vučeš po njima, kao oni za kontrolisanje sveta. Ono. Da, kao šta ćemo pomerati? Ništa, nećemo, dođe vamo. Nisam gladan, ne, ovde su istraživanje. Smiljka, seći vrh krastavca i kaže, turi ovo na čelo. Lepi na čelo, razmaži. Ne, drži, ovo da. Stavi na čelo, drži dok ti samo ne otpadne. Tako je. Šta je to? To je ti super nešto. I nakon toga... Koliko me ovo izašlo? Nakon toga, a ste se vi podmladili, joj, hoćeš li zalu mali? Znaš kao ono podmlađivanje. Da. Top lista na realista skeču. Tako da, da. Sam ste ne, ali te kao stemće, ali ne, meni zanima šta jesu tekstu uopšte pomenuli. Da li su oni u tekstu strani, uopšte pomenuli čajeve okovane vatrom Raula Mona? Da li je, koji ne, su? Ne, jesu okovani vatrom. Zašto je Raul Lamon je bio učitelj vatra. Pa učitelj vatre, nego šta? Da, učitelj vatre da. U zimskom periodu. Mm-hmm. Nego me zanima baš kao da li su tekstu rekli uopšte išta kako misle to da uradi. Pa tek su sad dobijaju pare za to, tek počinju, evo sad ću ja puno očekujem od kurira. Imali neko kao, iako se sada malo zna o ovoj kompaniji, prvi zaposleni ukazuju na vrste tehnika protiv starenja koje bi laboratorije mogle da proučava. Ja su sam djeli. Zanimljivo je da se u njima nalazi i DR Šinja Yamanaka, pionir u ovom istraživanju, kao i DR Prevaranto na Samarani iz Italije i dobitnik Nobelove nagrade za nauku 2012. On je trenutno... Nobelove nagrade za nauku! Pa dobro. Istraživanje utvrdio da je dodavanje samo 4 specifična proteina umetnuta u ćeliju mogla da izazove njen povratak u ranije stanje. E, kako ponovi. Znači, dodavanje 4 proteina u ćeliju vraća je na prethodno stanje. A to nije moguće, mislim, da kako... Svojstveno embrionalnim matičnih ćelija koje ne mogu da pročitam sitna slova, možda druge naučare da uzmem. A jeste se stemčeli. Koje čine gradivne blokove novog života. To je stemčeli. Dakle, gradivni blokovi novog života Galens gradnja. To ti kao, mlađo, to ti kao prazna kaseta na koju ti možeš da snimiš i Ekstra Nenu, i Extreme Noise Terror, i igricu za Commodore. Tako je. To je one, znači, vraća ti se nova ćelija na koju možeš ponovo sve da usnimaš. Možeš sve. Ne, dobiš blanku ćeliju koju ti možeš da dodeliš da bude čelija ti hoćeš. Tako je. Na primjer, ćelija penisa. Kako glupo, a samo bi mogao recimo da ode u Rumuniju i da pusti da ga ujede vampir i da živi 1000 godina i da mu ceo život stane jedan dan. Ko su bili ovi rokeni, kaži nam mlađe, to su ovo su bili Chesterfield Kings. Genijalan rock and roll band iz Kingsa. To sam stavio Kraljeva. Zato što znam da voliš. Hvala ti, dobar si čovek. Alarm sa Daškom I pod mlađom. To kad ovi uspeju. Pa, da. Tako je, kad se pod mlađimo. Mlađe si uzu klimu, obično ili inverter? Jadi mladog inverter. Da, nisam još ništa uzeo, uzet ću polako, ljudi, čekajte. Mali, ti iz našeg ovdje, što tako će vikati za Bezosa. Mali, ti iz našeg multinacionalnog konglomerata. A ne treba tebi sine karta. Ja. Aj, oj, vid ga, vi, oj, ste sladak. Šta sam vam ja zanimljiv? Sam to ja, mi je toliko dobro. Da. Ovi, mali, si ti iz našeg multinacionalnog konglomerata koji je unazadio cijenu rade I unazadio radnička prava za 200 godina. Nisam! Hoćeš li za loćmi ću jet set? O, da! E, aj, lagano. Može? Motikom ubila muža, čekaj. Ne, to su, da. Ali moram tati romuž.
Ja sam našao ovdje da je u pitanju dugogodišnje maltretiranje. Čulo sam samo da kaže da ona više ne može toliko da radi, sve dok on tako sedi kod kuće dugo. Ne. To, znači, Ljiljana P. Ljiljana u jet set, nemoj to dale. Ne, dobro, samo da je jet set. A ako ćeš da ubaciš u jet set... Ne, ubaciš u jet set, nego da gledam da li je, da li je ovaj, kako se zove, da li je maltretirao. Ma malo verovatno. No, verovatno jeste. Jet set. Jet set. Jet set. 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 Joj. Joj. Joj, Stanija se vratila. Ne mogu više Bojsija koji će da ne znam šta. Vratila Stanija. Čuveni Bojsi za Blic. Srpski pasoš ću proslaviti u zrakiju. Bojsi. Njemu zgranicu ključi struje tamo. Je to... Pa nije tako. Pa ne znam baš, brate, ono čini mi se. Pa dobro, čovjek u godinama. Srbijo, volim te, uvijek ćeš biti u mom srcu. Nadam se da ćeš me dočekati kao sugrađani na toko moje posjete, poručuje Bojsi. Planiram da posjetim Beograd u junu sljedeće godine, poručuje glumac. Možda napišem knjigu o Srbiji. A eto. Slavni britanski glumac iz Izima Garika Časa će dobiti da ubacimo u ovaj državni posao, tako da se toga tiče. Sad. Da, sad ćemo ubaciti, sad će garant biti ono, available za sve, bit će u Balkan Info, bit će ono, kod Jocijeni Đu klinici, bit će svugdje. Možda će, možda će voziti, voditi dnevnik. Možda, možda budu voditi dnevnik. Joj, majko mila. Stanija uporedila mensura sa svojim dečkom, Isran Mehura. Isran Mehura, šta kaže? Stanija Dobrojević i mensur Ajdar Pašić, i ne znam koja, izvinjam se, prvi put sam pročitio ime i prezime, spriteli su se u zadruzi, gde su diskutovali o brojnim temama, naime, Mensur je podsjetio Starletu, koji je pravi prijatelj u reality. Znači, slušaj malo, jo, kako znači, mi je bio dobro, nekli ipo, nešto, kaže, kaže, pa si sam rekao, pa pušiš, kaže ona, šta? Kaže, oj, pa, mislim, da puši, kaže ona, pušim ja sve i svašta, mislim, ne, kaže, e, blago tvojima, blago tvojima. On je istakao da je to njen pas koga je povela sa sobom. Stanija mu objasnila da joj je Ivan Realita on najbolji prijatelj. Mensur je tada rekao da i on voli životinje, pre svega mačke, koje će kupiti čim izađe iz zadruge. Odlučio da voli mačke i kupit će mačke ispred zadruge. Stanija oduševila jer kako je rekla i njen dečko Marko obožava mačke. Par reč dve o kupovini mačaka. Ko kupi mačku, jebe mu sunce u tačku. A slušaj, izvini, pazi ovaj imbecilni razgovor. Znači, ona kaže da su psi najbolji prijatelji, a on kaže da kad čim izađe skroz si u pravu, ja ću kupiti mačku. Ko kupuje mačku? Odiš u prodavnicu mačaka. Ne može se kupiti mačku. Mačkarnicu. Koji kupiš mačku? Ne, kupuješ životinje se, niko pas se ne kupuje. Pa ne kupuje se, ali si pogotovo mačka ne kupuje. Znaš kao, ali ako hoćeš psa za neku namenu, mogu da racionalizujem. Hoćeš psa... Da namiriše dobro mačku. Da namiriše eksploziv ili hoćeš psa koji je ne znam šta za ono. Kao mačka. Šta tačno očekuješ? Vidjet ću psa koja ćeš držiti, ne miriš ekskluziv. Šta očekuješ od kupljene mačke što ne dobiješ od ove s ulici? Pa, otko zna, da bude ruska, šumska mačka, velika, 40 kila, da ima i da skače na ljude. Da, Kia objavila golu fotku pod tušem. Dale, ti moj. Video što je neko kačio na community, na neki, kao, sa nekog, ne znam, od tih nekih portala, kad je kao posjetio, onako je došla u Crnu Goru, sva bila u nekom apartmanu. Znači, interesantno apartman je preko trasio da automobili. Ali, ko je ona zgodna? Kako nije? Ste vidio taj snima? Pa kako nisam. Ponovite ga autori na community da ga pokaže mlađi, pošto ga je pojao na telefon. Ja nisam gledao na taj snima. Mlađi, znaš šta je ono? Ono nije u redu. Ono je... Ono je ono. Mega hot. Ima i Evropa i Kosovo. Znači, mlađi, ono, snimit će, bit će safe to gallery. Samo ćete reći. Ja. Baš će safe to gallery. Safe to gallery. Ali ja, znaš safe to a gallery? Safe to gallery. Izraelskog drkača. Safe to a gallery. Znači, Kia Kockar fuck the world. Znači, apsolutno. Spozirala usred tuširanja, tako je nastala fotka koja je izazvala mnoštvo komentara na društvenim. Kako je nastala fotka? Kao da je ono išlo, kao da je šest fotografa ginulo, pa nosila na razvijenje. U svojoj tuš kabini kao od majke rođene. Znači, i potpuno mokra. Bujne grudi prekledala rukama, a svima je zapala za oko tatavaža. Jel mi tu moramo slušati opis fotke ili su dali fotku? Ima fotka, ali jako je mala. Mislim, ne jako mala, jako mala, tri puta se na nju osvrtala. Grand Lažov. Grandžov. Popović nastavlja da obmanjuje javnost i dalje tvrdi da je zvezde u žiriju volontiraju. A međutim, on tvrdi da je zvezde u žiriju volontiraju, a izgleda da je Jelena Karleuša napustila jer je tražila 10.000 evra da žirira, da bude Vladimir Kažirinovski, a ovaj je nudio navodno samo 6.000, tako tvrde novine. Sloba, i dalje imam zdravstvene probleme, jer dijek je tu i Sloba. Slobo, prijatelju, kako ti kažem, ti si svoje životno delo već obavio,
spolego s kijom, sve ostalo pre toga i posle toga ti je ponor, čemer, ništa. Pevač i nekadašnji učesnik zadruge, kaže imaš, nije, koleno ga boli. Kako je pomijen pevač, šta ti je? On je pevač. Pa da. A ne on peva. Pa i pevač je on popa. On je pevač za razliku od Kikije, nije bila pevačica, ali je posle počela. Seka i Raša vežbali smo i promenili način ishrane da bismo bili spremni za novu sezonu. Ne znam da su majke i snajke. Možda mrziš? Koga? Majke za Aleksandra Srećkovića, Srećkovića Kuburu. Ne znam ko je on. Kako ne znam, on je socko glumac. A ne znam, stalo mi kaže što ne znam, ne mogu da zapamtim lik. Glumio je nastavnika Auschwitza u seriji Neki novi klinci. Ja ne znam, tu se pa kako ne znaš? Ja to nisam pogledao ni jednu epizodu. Ti tako prođeš kroz život, nikog nisi mrzeo. Pa što? Kako je to život? Pa imam ja, znam ja mrzeti tu i tamo. Čovječi. Tu, evo tebe, i tamo još jednog čoveka. Kubura, znaš kako je na Instagramu je okačio sliku. Ona gledeš na njima Kubura. Ono. Sam sebi ga dao, mislim. Sam sebi ga dao. Ne znam, možda ne znam kako izgleda, ali s kriju puta si izgovorio. Čekaj, ja, znaš, ovo je... On je igrao u sepe, znaš da je bilo u novinama? Znaš šta je što nervio? Pa znam, Revodari, ovo on je. Predstavnik, da, da. Predstavnik Bulja škole glume. A dobro, on je baš... S kim je on završio? S kim je on? U kojoj generaciji? Mislim da njegova supruga plastična žena. Je li on 70? Njegova supruga plastična žena. Ozbiljno. Da, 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 bivša. Oj, rakice, ja te volim jako, napisuje Kuburo, a onda su njegove kolege počele da komentarišu objavu na Instagram. Da, Bog da. E, i on sve češće ide na selo gde se bavi poljoprivredom. Dobro, znači da je Čabriro, eto ga u prvom servisu. Neću ništa moći da govore. To, konačno spao na naš nivo. Gleda ko pada, nisko. Mlađe prati, mlađe prati koji je kupio kuću na selo da ga zove u prvi servis. Da, zovem u prvi servis. I to će nam trebamo za, da daš mu pare da kupi peleta. I za te pare možeš poraditi. Pelet underground, znači ta ekipa koja kreće da gleda šta je jeftinije za grejanje. To su tvoji, moji, to su tvoji ljudi. Ja ni vatam. Ti si neka vrsta Slobodan Stanković bez golotinje. Pa mi smo, da, imamo taj, mislim, budžet nam je otprilike. Da, ali glumci za ogrev da radi. Malo me bolje budžet, nije ono, znači mi plaćamo novcem. To je ogromna razlika, odnosno za Slobodan Stanković. Što je na određenom delu glumačke scene Srbije ne vidi nedostižni uzor? Pa sad nije, to je bilo, recimo, mora reći da pre 5 godina. Plima serija. Znači, kad je ova novac u drogi ušao u seriju, a nikako u moju da uđe, to prosto ne možeš da veriš koliko glumci su jako su postali. Prvo su prezauzeti, stalno snimaju, pizde i materina i traže više para. Nema više ko nekad. Nikad neću zavoditi. S tim Kuburom sam bio u vojci u gardi. Izlazio je svoj... Jopate, tvoja teorija da svi idu u gardu koji su onda da to sve... Mlađi ima teoriju da svi ljudi koji ne valjaju su bili u gardi. Ne svi. Nego, ne svi, nisam rekao svi. Nego sam rekao da određeni ljudi na određenim mestima obično prođu kroz gardu. Evo, fanovi zahtjevaju da Kubura ponovi svoju upečatljivu rolu iz serije Gore dole kad je palio auto na žicu. U kupernom servisu. Ja moram da ti veoma noćem to iskoristiti. Ja moram da ti kažem da ja pamtim vreme kada sam sa 50 evra mogu imati svakog glumca i ko bi mi još na kraju rekao hvala ti ko bratu što si me zvao. A sad, kad nazoveš i kažeš, oni kažu malo je. Malo je pizdama. Zato što tema je prva snima seriju Moja luda porodica. Da, ako ima 480 epizoda i oni su sad, ti si ne profesional. Ne mogu da dođem, snimam za Pink šaljive molere i ne mogu da dođem. I ne mogu da dođem. Šta da ti kažem? Snimam svemirski kamionđije, 18. deo, 620 epizoda, pomeri snimanje, prijatelju, pomeri snimanje. Ajde, mislimo koji spičke pet serije koje bi mogli, koga ne postoja, mi smislimo. Da, levo, desno. Levo, da, odlično. Znaš levo, desno? E, ludi su, čovječ. Luda serija. Evo, ako tetka, dva brata, Čaknuti Petrovići. Čaknuti Petrovići, gledam ih svakog vikenda na TV govno. Onda imamo, mora jedna misterija. Sve misterije zove se... Tajna Petrova kamena. Može, Tajna Petrova kamena u bubregu. Tajna Petrova kamena, to je serija. Onda Šaljiva na selu. Koli ubica? Šaljiva na selu. Deca iz grada. Ne. Deca iz grada. Deca iz grada je ova sapunica, baš ono klasiča. Deca iz grada je kao za selu, ili gradska deca. Moram nešto, Đeram. Tajna Đerma. To je tajna, da, pravo si, daj mi misterija. Gradska deca jebote, serija kao selu. Daj mi bolje ime za selsku seriju. Za selsku seriju. Da. Naša mala zadruga. Ne, kako se zove ona... Kako se zove onaj kamen kojim se ovi... Međa. Ne, to je bilo, to ima. Nije čekaj. Može recimo... Rodilo je. Serija Rodilo je. Tvoj, da bude jače od Dobro jutro komšije. Da, serija Rodilo je. Rodilo je. Poklao sve. Leto bi obrnuti kosilicu napako i prošao bi kroz... Znači, uzmem kosilicu, ruke upalim i krenem kroz glumce. Krenem kroz glumce, onako, kašu ostavim od njih. Aj, zdravo. Tekst čitali Mladin Urdarević
i Daško Milinović. Ton majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarms svakog radnog jutra od 7 do 10.